Dobro veče, Ćirilica. Dugo očekivani sudar dva teškaša, dva titana srpske politike, Vojislava Šešelja i Velje Ilića. Od kada se vas dvojica niste videli? Nismo se videli od pre mog odlaska na službeni put. Ne, ovo što kažeš, dva teškaša, znaš, može da strada sudija u ringu, bilo se lako može desiti. Dobro, doće... Zato vodi računa. Doće i Nebojša Krstić kao... E, neće, nemoj, ko zakasni ne može se uključivati. On je sekundant, ako bude neki... Ko zakasni ne može se uključivati. Jel se slažeš, Veljo, da ga ne primamo? Nema pojma. Nema više. Sad započnijemo. Dakle, videli smo se u oči mog odlaska u Hag poslednji put. U kakvim ste odnosima bili? Vodili ste polemike, svađe, dueli, svega je tu bilo. Pa slušajte, ja mislim da smo se tada i pozdravili u parlamentu, bili smo poslanici. Inače, nas dvojica smo otprilike istovremeno i počeli političku karijeru i došli smo u parlament, ja mislim, negde i zajedno. I konstantno kroz Savezni parlament republički. Jednom smo bili u Republici, pa Savezni, pa Republički, tako više puta. I ja sam bio malo iznenađen kad je Šešelj došao da se pozdravi s poslanicima i rekao ide u Hag. I onda smo malo pozdravili se i popričali. I sećam se dobro, kao danas da je bilo. On je tad nešto dobacivao socijalistima. I ne znam šta mu je bilo, on je mene tad nazvao pobesneli Maks. I rekao, kaže, šta vi socijalisti, daš ovaj pobesneli Maks, razjurio vas. A to je bilo vezano za onaj bager iz Čačka što si vozio za Beograd. I ja kažem, pa dobro, Vojo, što ideš u Hag, ako... A sećam se dobro. On kaže, ipak će tamo biti mirnije nego ovde. Sigurnije. Sigurnije i mirnije. Ovde će biti... Je tebi rekao ono što je izjavio da u Srbiju čekaju reke krvi i krvavo proleće? Jeste, jeste. To je i svima je rekao i pozdravio se. Sa govornice sam to rekao. Svi smo ga ispratili i pozdravili se i tako se završilo. Nikom nije verovo. On je najavio to i to je tako posle vremenom se dogodilo. Znaš šta, ja sam negde u to vreme bio gost i u emisiji čiji si ti bio... Urednik. Urednik Nije srpski čutati, što je Bujošević vodio. Ja sam tada rekao i negde u oči 28. maja da je Nikola Pašić čuo nešto se sprema, nešto vojska sprema i odmaglio u Austriju u banju. Pa se vratio tek kad je prestalo ubijanje po Beogradu. Tako sam ja rekao da naslučujem nešto će se dešavati. Ali, mislim, jedna interesantna priča je tad bila... Jednostavno, ja sam osjećao da nešto ne miriše na dobro i pre toga. Ja sam jedini iz tog DOS-a koji nije hteo da uđe u Đinđićevu vladu. Bak sam video neke ljude da su tamo došli i da su jednostavno počeli da ulaze bez kucanja, bez maltene, nogom otvaraju vrata i ovo. Ja sam se pozdravio i otišao u kući. Tako je bilo. Ali ima još jedna stvar. Moram da dopunim Velju ovde. Velja je tad bio najozbiljniji kandidat DOS-a za predsednika Republike. I sva je javnost očekivala vanredne izbore da on bude kandidat i da će pobediti. A Đinđić je pokušavao po svaku cenu da to spreči. I onda je rekao Milanu Milutinović, koji je bio spreman da podnese ostavku, čim zahtevaju, da ne podnosi ostavku do kraja mandata, da će ga on zaštititi od Haga, pa kad mu istekne mandat, onda će videti. On je, dakle, držao njega dve pune godine na funkciji predsednika Republike, iako se ni za što nije pitao, veze blage nije imao ni sa kakvim političkim procesom, da bi sprečio Velju da bude izabran. Posle više promenili su se odnosi snaga, promenila se situacija. Upravo je Voja, evo šta se dogodilo. Zoran je mene pozvao i saopštio mi da po ispitivanju javnog mnjenja ja sigurno pobeđujem na predsedničkim izborima i da će oni uskoro biti. I
Ja sam bez veze jedan dan navratio, me pozove na kafu i ja sednem s njim i pričam. I on meni kaže, pa ti misliš da sam ja budala? Koštunica, predsednik države, jedne ti da budeš Srbije, a ja da... Milan Milutinović ništa ne smeta. Dođe, popio kafu, pročita novine i sve je super. Zoran je hteo da bude i predsednik i premijer, što se i dogodilo. I pazite, i tu je nastao osnovni problem. Kada je Milanu istekao mandat i više stvarno čovek se povukao, bio je vrlo korektan, stvarno dođe, pročita novine. Ja sam jednom prilikom išao nešto, trebalo da se završi, preda. Čovek, kaže, ne znam nije što sam tu, ali tu sam dok mi ne kažu da idem. I onda moje veliko iznenađenje. Milan odlazi, Zoran ne raspisuje predsjedničke izbore, dovodi Mićićku i postavlja je za VD-a godinu dana kao predsjednicu parlamenta. I saziva sastanak... Ne, bili su izbori, ali neuspešni, 2002. Da, bili su, teško je. I dolazi... Smenjeni Marsićanin kao predsjednik parlamenta. Pa formalno, raspisani izbori bez... I pazite jednu stvar. I dolazi Mićićka koja figurira na tom mestu. Naravno, ona, Zoran, vodi sve. I tako se to pokrenulo. Naravno, svi su bili nezadovoljni, što Srbija jednostavno nije imala jednu vladu u kojoj smo očekali. A tebe je neposredno pre smrti pozvao Zoran Đinđić ponuditi ti da budeš ministar policije i da pohapsiš tu bandu oko nje. Ne, to je bilo pred smrt. Kad se dogodilo pred atentat. I jednostavno, on je jednom večer došao kod mene kući. Ima jedna kafana kod mene u kraju. Mala neka kafanica, ovako, fina. Tu radi jedan čovek, neki bivši harmonikaš i tako. I Zoran je rekao, ajmo neko mirno mesto, malo pričamo. A sutra dođeš u Beograd. I ja rekao, nije problem. I odemo, mi sednemo i on kaže, meni se sprema svašta tu. Ja imam veliki problem. Jedino bi ti mogao mi pomogati da prihvatiš mesto ministra policije. Nemam poverenja u nikoga. Svi su izdali, vršljaju ovde strane službe. To sve treba pohapsiti i tako dalje. Kaže, ako ti to odbiješ, onda imam varijantu B koju je on posle i primenio. I mi je ispričao o toj varijanti B i to se sve tako i dogodilo. Šta je ta varijanta B? Pa, i šta se dogodilo? Ja sam rekao, Zorane, ja stvarno ne želim da gazim sad u to sve tamo. Vi ste dogurali, gde ste dogurali? Počelo ono paljenje, Sučinci, Zemunci, dizanje mašina u vazduh, paljenje, upucavanje jedni, drugi. Ja sam lepo rekao, ne želim uopšte ništa. Hvala ti na poverenju. On je posle pozvao Vladu Batića i rekao, evo, Vlado, popričaj malo ti s njim, pošto je Vladan bio dobar sa mnom. Ja nisam hteo da pričam na tu temu. A on me onda zamolio kao, pa dobro, bar pozdravi se i budi korektan, pruži ruku, doće Beba Popović da s tobom popriča. Ja nisam hteo, pozdravili smo se samo, ja sam izašao, otišao kući. I onda je počela cela priča i tako se... Ali Legija, njegovi ljudi su dolazili kod tebe u oči atentata i ti si jedno vreme bio pod istragom i morao si da pišeš neko pismo o čemu se radi, Duško Mihajlović. Ali nije, to je bilo u oči atentata. Ja sam u oči atentata bio u Čačku i nešto sam radio, imao sam nekih obaveza. I jedno veče imao sam neke goste, bio sam s njima, ručali smo, sedeli, pričali i dođem kući, meni supruga kaže, došli neki crni džipovi, nekih puno momaka, došlo je ispred, neki je ušao i doneo ti neko pismo, pošto žena nije znala ni ko su, ni ko je Legija, ni ko su ti momci. To pismo je bilo napisano, gde
su mene pozvali da im pomognem u rušenju Zorana i tako dalje. Ja to samo sam pogledao i onako ostavio to pismo. Međutim, pošto sutradan dogodilo u Čačku, bio je neki sastanak na koji je došao kao potpredsednik vlade Nebojša Čović. On je došao sa jednom svitom potpredsednik vlade, policije, raznoraznih struktura. Bilo je nekih razgovora i on mene pita šta radiš, kako ću, ko dobro, sve je okej. I ja mu pričam, preko neki momci dolazi ili ovo. I sad on meni kaže koji momci ja mu pričam, neko pismo napisano i tako dalje. Nađeno u kompjuteru posle atentata kod Legije. I ja mu ispričam, on kaže, ba ništa, sve je to okej, nemoj da se bojiš, ništa, Legija je moj dečko, ako nešto treba, zovnim. Tako se završi razgovor. Sad ti, što su bili prisutni, čuju to. Umeđu vremenu dogodi se atentat. Duško Mihajlović šalje svitu kod mene kući, dolaze dva, da me saslušaju, i traže da tu izjavu potpišem i dam. Baš je bila ponoć, osjećam tačno ponoć. Ja nisam htio potpišem, ja kažem, slušajte. Tu je bilo 20 ljudi koji su iz struke, iz policije, šta ja da potpišem, šta je rekao Nebojša, baš me briga, svi su čuli. Međutim, ovaj mi je jedan saopštio da to moram potpišem, inače moram im privedu. Ja sam rekao u redu, nema problema, ali ja to potpisivati neću. On je meni to rekao, čulo je 20 njih i šta je bitno? Htjeli su da ja sad optužim Čovića. Naravno, to je neko počeo da priča, onda je pokojnog Zorana majka Mila, koju sam ja znao dobro, preko advokata bivšeg muža Vesne Pešić, podnela krivičnu prijavu za učešće u atentatu, što nije ni dokazano, bilo je smešno i odbačeno, naravno. Ja nisam imao nikakve veze s tim i baš nikakve veze. A drugo, šta ja znam? Ja sam Zorana ovako dobro poznavao i mi se politički nismo slagali. Bili smo dosta ovako, ja sam imao drugačije viđenje, ova koštuničina struja i tako dalje. Ali on je privatno nekako voleo kad god negde sa mnom da se druži. I jednom je bilo čudno, ja sam bio u Beogradu i nešto i Zoran pokojni zovne me i kaže, ajde ide sa mnom na jedno mesto. Kod gde, kaže, pričat ću. Ja ne znam, nemam pojma, imam nešto s tobom da pričam, vozit ćemo se i pričati. Ja se sećam, on je išao u Nemačku da se vidi sa Šrederom. Ja, na primjer, nemam pojma, prvi put vidio sam u životu Šredera, pred kancelara i jednostavno... Čekaj, on tebe stavio u kola odveza u Nemačku? Zajedno smo bili i otišli smo u Nemačku. I ja posle vidim, sa nama je bio i Zoran Živković, zajedno smo putovali, vozili na smenu. Ja kažem, što ne idemo bre avionom ako treba da idemo. Ma kaže, aj proluftiraj se malo, prošetaj, da upoznaš neke ljude. I to prvi put u životu sam upoznao Viktora Klimu, kancelara Austrije, Šredera i tako dalje. Oni su razgovarali i posle je Šreder nama ispričao da je on Zorana znao s fakulteta, su bili drugari i ispričao kako su se upoznali na jedan specifičan način. To je bila ovako jedna interesantna priča. Kaže, predavanje počelo, Zoran kasni na predavanje. Neki profesor vrlo strog, kad uđe, on zaključa vrat. I ko zadnji uđe, kad on počinje, nema. Kaže, ja vidim neki se penje po krovu, pa pokušava kroz prozor preko krova da uđe. I ogledam, poginuće čovjek. I kao, pogledam i tako upoznam Đinjića. Đinjić je to bio i hteo je da uđe u salu preko krova da ne propusti to predavanje. I on kaže, tako smo se upoznali, isprijateljili, ja ga pitan, čoveče, si normalan. I tako je to, završi se ta priča. Prema tome... Kako si ti tad gledao na Šešelja? Šešelj je bio
Miloševićev čovek, poražena snaga. Malo smiri svoj taj navoj vaceni. Pa kako si bio tad? Nemoj da šmrk krene. Ti si tad bio na tapetu. Govorilo se gde si ti branio Srbe. Srbi su odatle morali da beže traktorima, peške. To si ti plasirao preko svojih novina. I to je Tijanić radio. Ja nikad nisam bio Miloševićev čovek, ali jesam imao periode saradnje sa Miloševićem, ali i periode dubokih sukoba. Periodi saradnje su bili do 1993. kad smo slali dobrovoljce u odbranu srpskih krajina. Razišli smo se oko Vensovenog plana koje je Milošević podržao. Ja sam se žestoko suprotstavio. I tad dolazi do našeg sukoba krajem 1993. godine. Posle nas nema u medijima, nema nigde. Smanjio se i broj glasa. Imali smo 39 poslanika, mislim, tada na onim vanrednim izborima 1993. I suprotstavili smo se i Dejtonskom sporazumu. Posle smo tragične ili istorijske sudbine morali da branimo taj isti sporazum, ali u ono vreme smo smatrali da se moglo mnogo više postići. I to je trajalo sve negde do 1997. godine. Tad su počeli odnosi malo da se otopljavaju. Socijalisti su se uplašili da ćemo mi napraviti incident kad bude Milošević biran za saveznog predsednika. Sa mnom je Milomir Mirnić o tome razgovarao. Ja sam rekao da mu slobodno može preneti da mi incident nećemo praviti, ali ćemo glasati protiv. I tako je i bilo. Posle toga me Milošević sa suprugom zvao na prijem u Beli dvor povodom inauguracije. I nekako su onako odnosi se stišali. I nudio ti je kuću na Dedinju? Ne, ne, još ne. Nudio mi je 93. Tad nisam pristao. Prvi put, 93. na izveštaj Jovice Stanišića, da mi je nemoguće obezbediti bezbednost u Batajnici gde stanujem. I onda su bili izbori 96. Na tim izborima mi smo osvojili Zemunsku opštinu. U Zemunskoj opštini smo se istakli brzim i uspešnim napredovanjem u izgradnji objekata komunalne infrastrukture i tako mi je popularnost skočila. 97. su bili predsednički izbori. Ja sam na tim izborima pobedio Zorana Lilića, ali su onda falsifikovali rezultate jer su na Kosovu odmetnuli određen... Čekaj, polako. Pa ne, Vera, evo je Vera. Mariću, ajde što... Prodo on dva puta... Ajde da vidimo kako se to prodaje izbori. Dva puta je prodao izbori. Ajde, Mariću, Mariću. Pa bio si tu. E, Mariću, aj malo obustavi to. Dva puta nije hteo... Nije ovde takvičenje u lažima, bre, ako hoćemo malo na istorijske teme... Tu si ti šampion, što mi ne možemo... Da govorimo, da govorimo. Ja sam pobedio Lilića sa 3% razlike. Međutim, socijalisti su naknadno iz glasačkih kutija na Kosovu izbacili dovoljan broj glasova da se predstavi javnosti da nije izlazak bio više od 50%. Izlazak stvarno nije bio više od 50%, ali oni su nagurali tamo pune kutije nekih albanskih glasova. Naprimjer, u mestima gde naša vojska i policija pre toga 6 meseci nisu mogli ni tenkovima da uđu, oni su prikazali da su svi Albanci izašli i glasali za Lilića. E, pošto su ti izbori poništeni, mi nikada nismo priznali druge izbore kada je falsifikatima pobedio Milutinović. I oni se tu nisu, su se mnogo bolje spremali nego prvi put. Pa isi pobedio i Milutinović? Teško je dokazati jesam li pobedio, jer oni nisu dozvolili našim posmatračima da dođu na sva biračka mesta na Kosovu. 2000 ljudi smo odredili da budu posmatrači, a tamo ih je policija šikanirala. Dođu jutro na biračko mesto, pune kutije. Policija ih privodi, ne da im da priđe, ne da im da potpisuju zapisnike, ne da im ništa. I mi smo to javno osudili. Ima cela jedna knjiga od 1000 strana naših tekstova, 20 brojeva specijalnih izdanja Velike Srbije je izašlo na tu temu. Mi smo pred istorijom potpuno čisti. To što ste vi izmislili
da sam prodao izbore. Kako se to izbori prodaju, da mi to neko objasni? Kažu da su ti stavili pare u... Ali kako se prodaju izbori? Da se ostavljaju na Zmajevu pumpu. Na Zmajevu pumpu? Jeste. A vidi jednu stavku. Što oni prikazali lažni rezultat? Čekaj, jesi ti znaš da je on prodao izbore? Dva puta je pobedio, nije teo bude predsjednik Srbije. Pa slušajte, jednu stvar. To Kosovo je bilo rak rana svih izbora, jedno 5-6 izbora su se rešavali na Kosovu, jer niko nije kontrolisao Kosovo. Da Albanci ne izađu. Pa evo i sada. I sada ta srpska lista pomaže Albancima. Da nije srpske liste, Albanci ne mogu napraviti državu, ne bi imali vladu, ne bi imali ništa. I oni bi jednostavno među sobom ušli u velike sukobe. Ali što ovo da kažem? Mi smo se suprotstavljali svim sredstvima osim izlaskom na ulicu. Jer je Gelbart, specijalni emisar, odmah došao u Beograd i rekao... Ne, pazi, nisam se uplašio za sebe. Ja se za sebe nikad u životu nisam uplašio. I uvek sam išao gde je najopasnije. Izlagao se rizicima. E, imam i dokaza mnogo na tu temu. Ali, da smo izašli na ulicu, došlo bi do održani okršaja s policijom. Šta je Gelbart rekao Miloševiću? Rekao je protiv Šešelja su sva sredstva dozvoljena. I Milošević je to shvatio kao potpunu podršku i bio je spreman da skrši na ulici svaki naš otpor. Znači, prolila bi se krv. Ja nisam hteo da dođe do prolivanja krvi. To ne znači da bi se prolila moja krv, nego bi poginuo neko od naših ljudi. Ko zna ko bi poginuo? Mi smo, dakle, svim legalnim sredstvima to osporavali. Kad je Milutinović došao da polaže zakletvu, to ima snimak televizijski, mi smo ga izvređali i demonstrativno napustili polaganje zakletve. Sa šta smo rekli tada? Dakle, to je šuplja priča. A neko ko kaže da sam prodao izbore, treba da kaže kako se to prodaje. Šta sam ja zapravo prodao? Oni su već prikazali lažno da je Milutinović pobedio u izbornoj noći. Šta sam ja onda imao da prodam? A mi nismo imali dokaze da smo mi pobedili jer nismo imali posmatrače na Kosovu. I šta sam ja to mogao da prodam? Jesam li ja mogao da prodam svoju odluku da ne idem na ulicu? E, to sam jedino mogao, a to nisam prodavao. Čuvao sam srpsku krv, a nisam ništa prodavao. A to su naši neprijatelji izmišljali i nek izmišljaju i dalje. Ali, Vojo, za... Ali, Mariću, jednu stvar da ti kažem. Tu je govorio Čović o neki 36 miliona maraka i šta ja znam. Ja sam onda pravio sprdnju od toga i rekao... Onda on postavlja pitanje gde sam ja uspeo da to promenim u evre. A ja na to reagujem pa kažem pa nisam ja to ni menio u evre. Ja ne verujem u evro, pa to čuvam u markama. Jednog dana će se vratiti marke i takve stvari. A jednu stvar moraš da znaš. Bogatstvo ima neku vrlo neugodnu ubojitu osobinu da vrišti. Kad imaš neko bogatstvo, nemoguće ga je sačuvati. Ono mora negde da kipi, da se iskaže. Gde se iskazalo? Eto, to su te gluposti s kojima se suočam, ali se na njih ne obazirem. A je li to ta brojka od 36 miliona maraka? A jeste, pa znaš da sam pola tebi dao. Pošto imaš dva stana, pa da mi čuvaš. Ja sam sačuvao. Ti si morao tonu i pol knjiga da izbaciš, da smestiš tu lovu. Tačno, jer ja sam u knjige ubacivo to. U knjige si ubacivo. Znači, svaka tvoja knjiga vredi 1000 maraka. Zašto je Milošević igrao samo jedno leto? Izgledalo je kao u nekoj bajici od balkanskog kasapina da će biti princ Balkana. On je postao glavni garant mira na Balkanu. Slavljen je svuda, nadao se čak i Nobelovoj nagradi. A onda kad je izvršena primjena Dejtonskog sporazuma, on više nije bio potreban. Amerikanci su počeli da planiraju akciju na Kosovu. I zato je Milošević pušten nizvodu, a sam im se namestio tako što su socijalisti i julovci počeli da poništavaju izborne rezultate na lokalu 1996. godine. On im se tu sam namestio. Umesto da pusti opoziciju, da preuzme sve opštine gde je pobedila, pa da pusti te stranke da se međusobno posvađaju, što bi se sigurno desilo, jer s Vukom Draškovićem niko nije mogao da pravi zajednički jezik. To bi se sigurno desilo za 6 meseci, kao što se desilo u gradu Beogradu.
pa socijalisti nisu hteli sami da ulaze u vlast, nego su dali manjinsku podršku Vuku Draškoviću. On je nesmetano 3 godine pljačkao Beograd. Socijalisti uvijek glasali za njega. Jedini mi predstavljali opoziciju. Đinđić je posle 6 meseci smenjen. Iako je formirana vlast opozicionih stranaka. Samo jedna stvar je veoma bitna. Milošević je dobio jedan veliki problem. Mirjanu Marković i Jul koji je počeo se razvija. Na šta je reagovao svako normalno i u Evropi, i u svetu, i svi su bili protiv te priče. Ta priča koja, kad je Jul ušao, bila je tako stravična. To nije, pazite jednu stvar, Milošević. Ja sam tad bio gradonačelnik za vreme Miloševića. On je imao i kadrove, imao ljude, imao nešto. A kad je došao Jul... Nasledio je Danijeg režima. Jes. Kad je došao Jul, on je nakupio najveći šljam i ono sve što nije vredilo ničemu. I tajkune, i sve žive. I sve ih okupio i usmerio. Koji su jednostavno počeli sarađuju sa svima, samo da nešto dograbe. Prema tome, Milošević je bio uništen onog časa kad se pojavio Jul i svi u svetu su rekli da je neprimerno da supruga jednog predsednika pravi paralelnu partiju i u stvari potkopava kadrove koji su bili regularni. Čak je bio plan da se ugasi SPS, a da Jul sve preuzme. Da. A govorilo se da je Richard Holbrook predložio Miloševiću da se obračuna sa nacionalistima u Srbiji, ratnim zločincima i da napravi ekipu od bivših komunista i da je tako došla ideja za Jul. Govorilo se da je Jul britanska agentura. Posle se i otkrilo da je bilo dosta špijuna u Julu, bilo je. Da vam objasnim jednu priču. Srbi sa Kosova predložili su jedan tim koji će da razgovara o Kosovu sa Amerikancima i ja sam bio u tom timu. U tom timu je bio vladika Artemije, bio je Zoran Đinđić, bio je Vladan Batić i ja mislim, i to je bio jedan tim. Kao opozicionari ste. Yes. I mi smo se sreli sa Holbrookom nekoliko puta i on u početku je bio vrlo korektan. I ja se sećam Christopher Hill koji se uključio i cela ta ekipa. I mi smo, on je zahtevao da dođe ta ekipa na Kosovo da se u Prištini isto obave razgovori. Međutim, kad smo pošli u Prištinu, Šiptari su nas kamenovali i nisu nam dali da uđemo u grad. I oni su onda videli, i mi umjesto da koristimo to, onda je nastala svađa. Srpska svađa. Evo, Šešelj je i pomenuo tu neke ljude. Kao i sad, razumete. Ljudi ne vole kad neko može nešto da uradi. Ja se sećam, imali smo i dobre varijante, i dobre ponude, i dobre razgovore. I mogu reći jednu veoma dobru poziciju. Međutim, šta su vam nudili? Pa, slušajte, oni su želeli jednostavno, u početku uopšte nisu navijali za Šiptare. Kako nisu navijali? Pa uopšte nisu. I ja se sećam bila je proglašena ova njihova gerila terorističkom organizacijom. Oni su rekli da je to narod koji ne može da se iskontroliše, ne zna šta primitivan, hoće i tako dalje. Divlji sve tako izraze. A kad su Srbi sad počeli da se svađaju, pa izbila ovde. Oni kažu, bre, vi ste gori sad u Šiptare. Pa to je bila priča. Ja se sećam odlično. Ja sam govorio i u Američkom kongresu i u Senatu o problemima koji su bili i sad znam, više puta bio na tim razgovorima. Ali videli ste i sami kako je posle i Artemije prošao, koji je bio, koga je poštovalo svako dete i svaki Srbi na Kosovu. Vladiku Artemije. Proglasio se ga za kriminalca, za... A naravno, znate kako, kad nekoga hoćete da uništite. Pa evo sad, ovo što smo pričali, kad sam ja bio kandidat za predsednika Srbije.
Onda su naši ovde počeli da potkopavaju. Poture mi nekog veterinara, tehničara, da me provocira. Poče da, pa se meni tih dana umre majka. I ja sahranim majku jer me zovu bez veze. I taj neki dečko meni kaže, vaša majka je bila najveći diler cigareta u Srbiji. Ja kažem, bre, nemoj, molim te to da radiš. Ja mu 100 puta ga opomenem i kažem, dečko, još jednom i pomeneš majku, bre, prebiću te. Pre neki dan sam sahranio majku. I ja stvarno, ono, 7000 puta je to emitovano. Da li nam treba... To je novinar neki razgovarao s tom, kakav veterinar? Nije novinar, taj veterinar bio. To je brat ovoga iz Indije, kako se zove ono što je tamo? Ješić. Ješić. A on je tehničar, veterinarski tehničar. Ali je namešten bio tu, došao snimatelj da to usnimi, da pobegne sa kamerom kad je usnimio. Jer ja sam imao nerava da ga trpim, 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 a onda sam mu rekao, bre, dečko, ostavi me na miru već jednom. Ali nisi birao reči, evo, javljao se u program, šta si sve izgovorio za Olju Bećković? Pa dobro, pa znate kako, sve u svoje vreme, znate kako. Čekaj, si izvinio za to što si rekao? Molim? Pa slušajte, ja sam dobar sa Matijom i odlazio sam kod njega i kući. A je on razgovarao posle toga šta si rekao za njegovu ženu? Pa on se družio i posle toga i sa mnom i sa Kuštunicom, bio je veliki prijatelj. Ja se sjećam jednom, pokojni Zoran je rekao Matiji, kad smo sedeli posle toga, a to je bio namešten razgovor. Pa se sad zove vas neko, s kim ste vi ovako poznajete, se idete kući i to snima na kvarno i pusti direktno u program. A druga stvar, srećam se, Zoran rekao, Mati, bre, budi srećan, vidiš da se družiš s Veljom, kad ima neko ko je zainteresovan za Olju da joj kaže tako nešto. I onda smo se svi smejali tome. Razumete? Pazi jednu stvar. Tu je bio i Čović upreten i taj razgovor je bio nešto potureno, namešteno. Da bi se vas neko zove u ponoć, u 11 sati, pita vas nešto, kao smatrate da je prijatelj. Vi mu kažete, on pusti u program. Ali dobro, nema veze, sve se to preživelo. Ti si stalno bio u skrivenoj kameri, sećam se jedne nove godine. Kad si ispričao kako si hteo da nagnaš babu za potrebe Srbije, da se žrtvuje sa Madran Obra. Čekaj. Pa šta je tu loše? Čekaj, šta ti misliš? Zašto je nagnao babu? Pa ne, on je hteo da se žrtvuje za Madran Obra i da spase Srbiju. Međutim, ja sam očekivao, Veljo, da ti uspeš u tome, ali izgleda da je Tači bio lepši. Da. Dobro. Čekaj, zašto se... Ti umalo da uspeš, ali je Tači bio mlađi i privlačniji. Čekaj, zašto se ona opredeljila za Tači, a ne za Velju? Znam šta je, izgleda da je više novca zvecnuo. Ali ja znam jednu pouzdanu činjenicu. Da su u vladi neki ministri skupili novca da se skupi skupocena ogrlica, najskupocenija, ne znam koliko je to. Ja nikad nikakav nakit ne nosim. Ogrlica za Madeleine Albright ne bi li se nekako privolela da bude malo umerenija prema Srbima. Ali je onda naša tajna služba saznala da je ona u ljubavnoj vezi sa Hašimom Tačijem i da ne vredi tu pokušavati, da ona njemu sve želje ispunjava. I ona se njemu umiljava i sad kad se setnu, međutim, on sad više nije spreman da je zadovolji potrebe jer ona nije na funkciji. Čekaj, kako se ona opredelila za Tačija, a ne za tebe? Ne, samo da... Nije stigla Veljna kandidatura do nje, je li tako, Veljo? Ne. Nije tako. Ta Tači nije bio uopšte u igri. Bili su drugi Albanci. Vi znate ko je vodio dole konce pre Tačija. Tači je bio tad nepoznat. Ja sam prvi put sreo Tačija na jednom skupu u Parizu. To je bilo možda, ja ne znam, 2001. druge. On je tad bio valjda aktuelan. Pazite jednu stvar. Tači je se pojavio na jednom skupu. Ja sam bio zapanjen. Veću seljačinu u mom životu nisam sreo. Pojavio se u Versace odelu, a ispod ručno pleten plavi džemper.
i kravata. Bilo je toplo u sali kao ovde i svi smo očekivali sad... Ali ovaj šal stalno nosio. E sad pitanje, da li je on nosio pancir ispod ili nešto, uglavnom nosio je pleteni, ručno pleteni ku džemperčinu, koliko sam video, i u mlaku pojavio se, ušao u salu i tad sam ga prvi put video. A kako ovaj dama nosi patike na luksuzno delo? A dobro, to je posljedna moda, on je slikar. To moda? A da, on je slikar. On je u trendu, mislim, to je. Ali, ponavljam. Kako je došlo do te kombinacije da ti se žrtvuješ za Srbiju sa Malgan Obri? Pa evo, prosta stvar. Bio je jedan sastanak u State Departmentu i znate kad naši političari kad odu negde, evo ja vidim i sad, naš predsednik, gde god se pojavi. Hvali se da smo najjači u Evropi. A sad kad bi neko pitao u čemu, ja kad pogledam liste, mi smo jako nisko i tako dalje. Krstiću, diskvalifikovali smo te. Evo, Krstića. Ne moraš da sedaš ovamo. Situacija je mirna, ne treba sekundant za sada. I pa se sad se dogodi, mi smo se pojavili i to je bilo, šta ja znam, sastanak sa državnim sekretarom Amerike. Sad dolaze naši političari i pitaju oni kako je u Srbiji. Oni se svi hvale dobro, sve izvanredno i tako dalje. I to je bilo 2001. godine. I ja jedini objasnim kako je, kad nemam nikako. Kako nikako, kako nemamo ništa. Razvoreni putevi, tenkovima, nemamo nafte, porušeni svi mostovi, ne može se uđe u gradove, Novi Sad, nijemo ni jedan most, most Beška bombardovan, most Ostružnica bombardovan. Ja objasnim, mi nemamo, pa kaj što ne popravite, pa nemamo sa čim, nemamo asfalt, rafinerije uništene, sve živo uništene. I ona kaže meni, ovi vaši samo pričaju da je sve u redu, stalno... Ja bih volao s vama da popričam posebno o celoj toj situaciji kako da se pomogne. Ja lepo kažem, dolazi sad setva. Mi nemamo ni naftu, nemamo ništa. I ona pozove me posebno i kaže, izvinite, vi želim da razgovaram sa gospodinom. I ja sam bio tad predsednik Slobodnih gradova Srbije, ono gde je bila opozicija na vlasti. I ona mene pozove i ja joj objasnim tu tešku situaciju. I ona kaže, ja ću zovnem MOL iz Mađarske da vam da za početak 5000 litara nafte, 5000 tona nafte, da vam da mazuta, da vam da... Nafta za demokratiju. Jeste, ono kad je stiglo, tako je. Kaže, napravite neke projekte, donese i to da vam uručimo. I onda kaže... preuzimat ćete u rafinerijama koje vam mi budemo dali da to sve popravljate koliko možete. Ja sam objasnio da stanje nije normalno. E sad, naša ta ekipa koja je bila, njoj je bilo krivo. Šta si ti imao da je pričaš? Ja gledam ljudi, kako sad pričam? Oni nam došli, porušili mostove, porušili ovo, uništili puteve. Sećate se ono kad je bilo NATO, mogao radi šta god hoće. Razbili aerodrome, Srbija, ja se sećam, nije moglo nigde, sve je bilo razorano. I sad kad mi neko priča, ova Zorka, koridorka, nije se išlo, ne znam, nije se radilo ništa, pa se do Crne Gore nije moglo se stigne. Prema Makedoniji sve uništeno. Tenkovi izašli na autoputeve, na ulice, bombardovanje bilo, gađali pruge, porušili ovo. Jedan opšti haos je bio u državi. Ja se sjećam, 2004. kad sam ja došao za ministra, to je bilo stvarno teško obezbediti pare da se to popravi, da se to sve napravi. Je li Magdalen Obrek htela vama da pomogne na rušenje Miloševića? Ja se sjećam, da, ali ja se sjećam, tad nije bio Milošević u igri, on je već bio srušen, ali ja se sjećam... Šešelj je bio na vlasti u Novom Sadu. Maja Gojković. Evropska investiciona banka, Evropska banka za razvoj, Svetska banka, Most Sloboda. Ja sam kao ministar
završio i treba da ga otvorim. Došli direktori banaka, svi došli zakazano izutra otvaranje. Tako bilo. Oli Ren je došao da ga otvori. Nema veze, dolazilo je puno ljudi. On je bio komesar za Vučića. A moji izašli dan ranije pa ga otvorili. Ne, ne, dan ranije. Oni su izašli uveče i otvorili most. I pustili saobraćaj. I šta se sad dogodi? Maja Gojković izađe, preseče onu zategnu neku vrpcu. Ajde, narode, završen most. I dolazimo mi sutradan. Oli Ren bio s vama. Pazi, iz policije dolaze ljudi i kaže, sad ćemo mi sve da zatvorimo, a vi da otvorite. Ja kažem, gospodine, ja u životu nisam vidio dva puta da se radi o pelo, krštenje i tako dalje. Ako otvoreno, otvoreno, šta sada radimo? Ja se izvinim tim što su došli gostima, zvaničnicima. Kažem, ljudi, most je otvoren, neke sa srećom. Oni okrenu se odurno, neki ručak je tamo napravljen, bio u Novom Sadu i mi se vratimo. Naravno. I baš Maja me zove i pita, je li jesi ljuti? U kojem, ne, sim, isto, da li vi sinoć ili mi jutro? Nije. A ja sam u Hagu morao sve dobijaše u svom bloku da častim ručkom zbog toga što je uspela ova akcija. Ali i što Oli Ren nije mogao da otvori most, nego ga mi ja ranije otvorili. Ja nisam skao, ja sam, na primjer, završio, bio Avalski toren radio i trebali da se pustimo. Međutim, kasnio je lift i nije mogao se namontirati. I budu izbori i ne pustimo most. Bata Milatović vodio, Saša Tijanić, a ja sam bio zadužen da sve to CIP je radio dokumentaciju i naravno mi ne otvorimo to, ne stignemo da otvorimo. Naravno, posle su došli Đilas, Dulić, Boris Tadić i otvorili. Ja mislim da oni nisu ni znali šta je urađeno. Nisu znali da postoji. I ja sam jednostavno to primio mirno, kao što je autoput Lijek Preljina otvoren. A evo, sve tunele ima dronom snimljeno, sve urađeno. Zorana vola da otvori, čekala, naravno, aj šutnemo Velju Ilića. To je njegov kraj, ovo ono. A ja sam sa Nikolićem otvorio... Čekaj, ti iz protesta ne ideš ovim koridorom? Ja idem, to je moja bila želja, se napravi, nema veze. Ali pa se, i ovaj kažu deo... Kažu da ti ideš Ibarskom magistralom iz protesta. I ovaj deo od Obrenovca... I ovaj deo od Obrenovca do Ljiga. Otvorili smo ja i Tomislav Nikolić i kineski ambasador. I to smo mi počeli da radimo i ovaj drugi deo. Pa je li tamo izmislila da se glina pojavila ispod asfalta? Umesto podloge? Ne, ne. Gde je to bilo? To je bilo u Blajkovac. Pazite, u Blajkovac je bio urađen. Čekaj, je moguće da ste vi umjesto asfalta stavljali glinu? Ne, ne, samo... A to je bolje. Ne, ne, to... Čekaj, to je temelje. To je ona montirala, ne bili onoga Milutina Mrkonjića? Nije tačno, samo jedna stvar. Ja sam tad bio ministar građevine Mrka saobraćaja, ali sam ja bio zadužen za koridor 11. Međutim, Mrka je to radio i on je bio vrlo korektan, zvao je mene i zvao je građevinu da preispita podlogu koja je urađena znatno pre toga. Međutim, Užice je radilo, putevi Užice i ja mislim planu posao. I ekipa koja je bila konstatovala da podloga nije dobra. I zabranila je asfaltiranje dok se podloga ne skine i udari nova. Međutim, kad sam ja smenjen, odnosno bili su izbori, dolazi Zorka Koridorka. I kaže... Ne možeš tako o dami da govoriš. Pa dobro, pa moraš. Ja volim to. Kulturu jednu. A kako je parama iz budžeta Srbije skupoceni seksualni veš? Pa čekaj, ne možeš tako. Prosta stvar. Tako ne može. Samo da završim. Dolazi Zorana i jednostavno održi konferenciju za novinare. I napravi od mene i Mrke dve budale. Kaže, evo, ova dvojica ministara nisu mogli da urade godinama, a mi nismo dali da se asfaltira dok se ne promeni podloga. Jer seljaci beru kukuruz i pukla podloga. I seljaci stave u one rupe od pukotina bicikle kad dođu beru kukuruz i tako parkiraju i mi smo gledali i tražili da se to promeni. Ona odmah naloži
da se to asfaltira. I dođu Užice putevi, mi nismo hteli da im prihvatimo milijardu razlike, ni mrka, ni ja. I ona lepo isplati njima tu razliku i kaže asfaltira. I održi konferenciju, ima snimak toga. Dobro, a govori se da ste vi od njive do njive to radili. Samo saslušajte. Ova dvojica ministara, što nisu uspela godinama, ja sam uspela odmah i to asfaltirala. Međutim, to je posle sve popucalo i moralo se batali s Kine i uništi. Samo da vam objasnim to iz njive u njivu. Što je popucalo tako brzo? Da vam objasnim to iz njive. Čekaj, vi ste... Saslušajte. Veoma bitna priča. Kako to od njive do njive? Ovo je iz njive u njivu. Sad ću da vam samo objasnim. Mi smo se borili da Evropa proglasi autoput Horgoš-Požega za evropski koridor. Ne, ali Evropu to nije interesovao. Nju je interesovao autoput prema Solunu ili prema Sofiji. Ne, ne, tada je interesovao. Tada nije bilo Solunsko. Sofija. Tada, ja se sećam, Đani De Mikelić je predsedavao to u Evropskom komisijom i ja sam išao na taj sastanak u Evropsku uniju, razgovarali i oni kažu da li su Italijani zainteresovani, kažu da. Napravili su platforme koje su trebale preko Jadrana da voze čitave kompozicije, šlepere na magistralu Sunca i da povežu Rumuniju sa Italijom, sirovinsku bazu i tako dalje. I onda su nam dali Befel da to možda bude međunarodni koridor i sad smo mi trebali, dok smo to dobili papire, da ga negde počnemo. Ja sam rekao da mi počinjemo to. Oni kažu doći ćemo da vidimo, da snimimo, da vidimo maršrutu i tako dalje. Međutim, nismo imali pare za eksproprijaciju, nismo imali ništa. Ali meni kažu ima jedno zemljište, jedan deo zemlje, pošto sam bio ministar građevine i trebao da dam građevinsku dozvolu. To je od kopova. To je državno. Od Kolubare. Jes. To je državno. Jedino tu možda počnete. Vi na prevaru da napravite preko državne zemlje koliko je bilo. Tako je. Da počnemo tih 12 kilometara i ja sam rekao, ajde, počnite bilo gde. Oni su došli, videli, kažu odlično, videli skicu, prošli trasu, uzeli sve to, snimili i rekli u redu je i daju nam dozvolu da bude koridor 11 kao evropski koridor. Jer pazite, ako ne dobijete evropski koridor, banka nijedna neće razfinansirati. Samo su rekli, evropske koridore pokrivamo. I tako je to počelo. E onda se pravilo to iz njive u njivu. Znači, bilo je bitno početi bilo gde. Ali smo imali onda kočičare koji su počeli. Onda je ušao Čanak, ne damo naše novce, mi nismo zainteresovani, kroz neku ne dođiju. Onda su mnogi počeli da me napadaju. Ilić pravi autoput do svoje kuće. Govorio se da ti praviš do Čačka to. A da. I onda je počelo, ja se sećam, svi su me napadali. I ja sam se borio, borio i to je uspelo da prođe. I onda smo krenuli sa tom gradnjom. Naravno, pošto je to bilo prvo da se radi koncesija, vidi da je sreće da je rađeno, jer koncesija je bila tri puta jeftinija nego što je sad autoput. To je bila Alpina i Španska... Pa pazite jednu stvar, ja ne želim mnogo da pričam. Ali ta Alpina je bankrotirala... Pazite, izašli su iz tog posla. Mariću, jedna priča... Deutsche Banka nije htjela da to finansira. Jedna priča, vrlo interesantna. Ja sam čovek ozbiljan i volim ozbiljno pričam. Evo, gospodin Šešelj je pravnik. Profesor prava. Evo, dokumentacija koja se nalazi u tužilaštvu. Pazite, sukob kad je izbio u SNS-u oko tih puteva, ko su izvođači, Pera, Žika, ovoga brat, ovoga sestra, ovoga muž, ovaj haos. I šta se dogodi? Zorana formira komisiju, evo ovde izveštaj komisije, evo gospodine Šešelj, stvarno ću vam dati, devojčice, ovo ćete budete, evo vi ljubazi, evo gospodin Šešelj će da primi. E vidite sad, to vam dajem i to se nalazi u tužilaštvu i stoji godinama. Zorana formira komisiju da preispita kako se radi koridor 10, što tu stoji, je li tako? I lepo se vidi tu da je dva puta uplaćen avans, da je ovo, da je ono, da je pranje para, da ne završeni radovi. I potpišu njeni pomoćnici i zamenici. I ona je ucenjivala Vučića sa tim
Ja odem na neki sastanak i trebao sam se sretnem s njima, ali oni su bili u žučnoj raspravi oko toga. Dobro, ali tad je bila ideja da se ti uhapsiš i Mrka, kao ljudi koji nisu to uradili ništa. Ne, nema to veze sa tim. Ovo je urađeno, ovo je urađeno, ovo su pare oprate preko Emirata, to je Dinkićeva ideja. I od tih para se gradio Beograd na vodi. Evo tu, papirima je 23-24 miliona. Ali, Veljo, zašto ti to sad govoriš? Što to nisi govorio tako? Ma šta sam govorio? Ovo je 2 godine u tužilaštvu, bre čoveče. U tužilaštvu. Evo sad, pazi jednu stvar. Čekajte, niste vi posle toga bili u vladi Ivice Dačića? Ne, kad sam izašao iz vlade, to je bilo. Što niste tad raspravili to? Izašao, kad sam izašao iz vlade, to se dobro. I Šešelj i Velja su političari teške kategorije. Pa jesu, ali ne vidim to u ovoj emisiji. Čekaj, nešto su se smirili. Čekaj, ovo je najavljeno sudar, oni ove neke... Ovdje će u koaliciju da padne do kraja. Čekaj, ovdje će u koaliciju. Ovo je najavljeno do istebljenja. Ali niste shvatili da će Marić biti istebljen. Čekaj, na kraju će mene istrebiti. Ali samo jedna stvar. Ja ne mogu sada shvatim, evo, priča. Ja sam raspisao tender Preljina Požega. Kineski pečat, kineska kompanija, cena 255 miliona evra, ključ u ruke. Zorana dolazi, ukida i poništi tender. Evo, oni joj pišu pismo na adresu Zorane Mihajlović. Hoće biti ljubazni. Evo, gospodinu Šešelju. Dobro, ali Veljo. Biće koalicija do kraja emisije. Ne, čekaj, oni će da se udruže. Gde je sudar Titana? Čekaj, umjesto sudara Titana, čekaj, stari nacionalisti se udružili. Ja ne znam ko je ovaj gospodin. Ovo gospodina vidim, stalno se negde šunja. Ja ga kod Tadića stalno vidjam. Ja ne znam stalno ga vidjam, ne znam stalno ko je. Ja vas dugo nisam vidio. Pa ne znam da vidite, od vas ne može niko dođe na red. Ja vas dugo nisam vidio i to mi je baš bilo prijatno. Samo da završim priču. Znači, tu piše lepo gde se ljudi čude. Evo, na engleskom je tako, gospodine Šešelj. I šta se tu događa? Zorana ukine taj tender i isti taj ugovor sklopi za 530 miliona evra. Dobro, Veljo, to tabloidi pišu o tom. Kinezi pitaju, a gde će ta razlika da ide? Mi smo otvorili pitanje za Čačak Pojate autoput, gde je 300 miliona skuplje. Ali vi ne razumete ni jedan ni drugi. Ne razumemo mi ništa. Evo recimo, i na Kosovu, i u Hrvatskoj, i u Albaniji, Bechtel, jedna najveća kompanija svetska za izgradnju. Najveći skandal u Hrvatskoj je bio sa Bechtelom oko izgradnje autopute. Ako Bechtel ne dođe, nemate američku podršku, ali vi to ne razumete tu visoku. Nema tam veze sa Bechtelom. Nemaš ti pojma. Spomenulo se nešto tamo. Samo da saslušate. Mlađan Dinkić je insistirao kod mene. Želi kao da radi i njegova Kalanovićka, pošto ona bila za taj regionalni razvoj, a ja sam radio idejni projekat sa CIP-om i Institutom za puteve. Dogovorili smo se. Mostove je radio, ja mislim, Institut za puteve, a trasu je radio CIP. I uradimo Moravski koridor kompletno. Sve završimo. I raspišemo tender. Jave se kineske kompanije. Evo živa Verica Kananović. Malo ispod 500 miliona. Ja mislim 495-6, nije bitno. Zorana poništi i taj ugovor. Ode u London i potpiše s ovom firmom Wesley Clarka i Enkom. 800 miliona. Šari Katare. Na kraju i 900 čak. Za 800 miliona i nešto. I to kaže nije konačna cifra. Ali to je bilo... Do 900 ide. Šta je bilo? Ali to je bilo u svim tabloidima. To ništa nije novo. Pa zašto je to dozvoljeno? Mora da se ponavlja sve dok Zorana ne ode u zatvor. Polako. Njoj je ukapšen jedan... Čekaj, Marčo, ti ovo kaže. Vi joj ne možete ništa. Očigledno. Pa stari bre, ja tog Jeftića... Ja sam mu bio ministar. To je jedan čestit čovjek sa železnici, doktor nauka i vrlo stručan čovjek. Ona ga je terala da uzima reket, bre, od ove pazove euro, od tone tucarika za prugu. Krstiću, oni će da se udruže
u našem prisustvu u koaliciju i teško nama s njima. Ja sam mislio da smo mi... Ja sam mislio da smo se mi njih za sva vremena rešili. Međutim... Pa znaš šta, ja sam u najmanju ruku očekio... Pa mi smo stari vukovi, nismo mi baš tako... Ja sam u najmanju ruku... Nismo mi vrlo sisali. Da, da. Očekio sam, dakle, predizborni duel. Ako ne duel, ono bar... A vi ste došli malo da zakuvate. Slušajte, ne, ja sam došao da slušam iz prvog reda. E, samo da vam ispričam. Neću ja sve ljom duel, ja vam su neki koji na vlast. Ne, ne, sad ja pričam. Izvinjam se, sad ja pričam. Sad pričam ovom, pa ćeš ti. Dakle, vi ste pričali do sad, ja vas nisam pričao. E, baš nam je lepo bilo dok nisi došao. Sad ću ja da odem, nije problem. Dakle, očekio sam predizborni duel. Ako ne duel, onda nastup dvojice političara koji pretenduju da osvoje vlast. I da pričaju šta će oni bolje... E, ovako se vlast osvaja. Šta će oni bolje... Dok ove ministre ne strpamo u zatvor, ne možemo na njihova mesta doći. Pa nekako nisam primetio da ste do sad osvojili... Nešto slabo vam ide ovim nastupom. Dakle, ja vam savjetujem bolji nastup. Ti si nam velika smetnja na putu osvajanja vlasti. Da izađete sa programom kako ćete vi da osvojite vlast i šta ćete da uradite bolje od Vučića, pa i od, kako vi kažete, Zorka... Koridorka u zatvor ide. Jer vi, bilo bi fair da je gospođa koridorka ovde, a ne sad, ona nije tu, ne može ništa da vam govori. Tamo bići koja mora i mesec dana da se menjaju. Sad vi možete bilo koju brojku da izvedete, ali... A ne znam koga zastupa gospodin Krstić. Ja zastupam sebe. On je medijski analitičar koji analizira kako vi govori. Analizira kako mi govori. Ovo je izborna kampanja. Samo da vam ispričam kako sam ja upoznao. Ne, sad samo ja. Čekaj, šta se desilo? Neka ispriča iskrenja. Marci, da ja idem, pošto ti mene ovde u offside bujno. E, Šešeljo, samo trenutak. Čekaj, pričaš o krenju. Kako sam upoznao Krstića? Vi mene ovo nikad niste upoznao. Za početak. Činiti se, činiti se. Samo jednu stvar. Je to kod Putina bilo? Kod Putina, tako je. Kad smo se mi upoznali tamo? Ja se ne sjećam to. Ma ja se nisam upoznao, samo sam gledao šta radite. Ajde, njegova verzija. Evo priča. Putin pozove da potpišemo sporazum o prodaji NIS-a. Žestoka borba je bila, Nemci su navijali da OMV kupi. Ja kažem ljudi, aman Bog, nemoj šiptari. I ušli su OMV i Gazprom. A čekaj, je OMV bio vlasništvo Beže Spacoli, je 38%. Jeste. I svi smo navijali da kupe Rusi bolje nego da ode šiptarima. I šta se dogodi? I na potpisivanju potpredsednik vlade Rusije i ja potpisujemo sporazum. Iza leđa stoje Medvedev, Putin, Koštunica i Tadić. Koštunica i Tadić. Šta je bio Medvedev? Medvedev je bio predsednik Republike. Ma jok, ma nikako. Direktor Gazprom. Ma ništa. Nije. Miller je bio direktor Gazprom. Miller. Pa dobro, ja nisam budala, valjda ima slika. Evo, uzmite na sajtu i naćete. Ne, ne, ja kažem šta je on bio, nisam rekao da nije bio tu. Dva premijera i dva predsednika stoje iza leđa, dvojice koji potpisuju, i ja i ja, mi potpredsednik Rusije, potpisujemo sporazum, sedimo za stolom i potpisujemo sporazum. Međutim, ekipa DSS i Putin lično pojavljuje se na vratima, naložio je da prisustvuje, znači, Tadić, Koštunica, Medvedev i Putin. I zauzeli 4 stolice. Odjednom ovi demokrati žuti ulete i smotaju Koštuničinu stolicu u kradu i ode su tamo negde iz pola. Koštunica dođe, nema gde da sedne. Svi seli, ova trojica, nema jedna stolica. Putin poludi, okrene se, vidi čovjek se muva, ali ne može da sedne. On lepo pokaže da se donese stolica. Ovi skorče opet pažu stolicu i ode su stolicu. Na kraju Putin pokaže stolica ovde, Koštunici kaže, sedi, ustane Putin i tako. Sam ja odnosio te stolice? Pa, ti si naredio, ti si bio naredbodavac. I sad, obrukamo se u Kremlju. Strašno, da. To je bila najveća bruka koja se dogodila. Čovek došao, ukrali... Ukrali Rusima stolice u Kremlju. Kako je to bilo? Je mogu ja da ispričam sad šta je stvarno bilo? Vi zaista ne znate o tome mnogo. Onda ja potpisao sporazum ne. A dosta ste, kako bih rekao, a niste prvi put, ovo ste već nekoliko puta pričali i drago mi što sad ovo ponavljate, pošto mogu da ispričam šta je stvarno bilo. Dakle, taj događaj... Nemoj da ti povedam u ovom slučaju. Taj događaj
Marić mi veruje. Evo, pitajte ga. Marić veruje. Ja verujem. Dakle, on je đak Mikija Rakića, pokojno. Jo, evo Pepe Rossi. Ja kažem. Pa, monstrumu niko nije ni do. Nemojte, nemojte, nemojte. Mikija Rossi. Nemojte, nemojte, nemojte. Nemojte. I sad je, i sad radi za sve. Ne, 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 batalite te besmislice. Za koga radi? Dakle, ja radim sad za Ciju. To valjda znate. Pa za Ciju, svi radimo za Ciju. Slušajte sad, ovo je zanimljiva priča. Dakle, taj događaj, gospodin Ilić tačno kaže, dešio se to potpisivanje u Kremlju. Ali se dešava kad? Na par dana pred izbore, je li tako? Da. Dakle, to je deo predizborne kampanje. Da ukradete stolicu predsedniku vlade. Ne, nego taj događaj u Kremlju je važan, dakle, i za Tadića i za Koštunicu možda i važnije. I sad mi dobijamo, kao što znate, kad idete u posetu u bilo gde u inostranstvo, pa i u Kremlj, dogovori se ta poseta i ruski protokol vas obavesti kako će to da se odvija. Ko će da stoji, ko će potpisuje, ko će da bude prisutan i na kraju ko će da da izjave. Ja sam potpisnik, dobijete... ja ne radim protokol. Ne, ne, nisam vas ništa... A vi radite protokol ništa... i zadate... Ne, ne, nisam ja radio protokol. Ja sam dobio, dakle, od Rusa protokol gde piše sve. I između ostalo, kad se sve obavi ova potpisivanje, koje na kraju se ispostavilo loš posao ispod to s Rusima. Kako loš da. Posao? Pa objasnit ću mi kasnije. Kao robne kuće. Loš posao. Čekaj, čekaj, polako. Nisi je pre toga bio u dubiozi, u gubicima. Ne, ali dobro je posao ispregovarali. Bio da je uzeo šipca. Dakle, ja pa da, ovo prihvatam. Da, da, to bi bilo bolje. Da, da. Bedu. On je davao veliku proviziju, znate. Ali mogu ja nešto da kažem? Pa, ovaj, pa možda. Ti su ugovorom je spašen nis. Ugovorom da, susima. Dakle, prihvatam bedu na sebe. Mi, demokrate, žuti, smo loše ispregovarali taj posao. Loše. Rudnu rentu smo im dali praktično za džabe. Da smo mi radikali bili, rudna renta bi bila 10%. Pre neki dan je predsjednik dobro pomenuo taj litijum koji je ruda budućnosti zbog baterija. A mi smo to dali praktično u besi. Veoma loš posao smo napravili. Eto, to prihvatam. I ja sam deo te vlasti zbog loših pregovaranja. Ali slušajte, čekajte, samo taj događaj. Dakle, dobili smo protokol samo nema dozvolu da izlazi rudu. Gde će ko da bude prisutan i ko da izlazi. Ima li dozvolu Rio Tinto da izvozi tu rudu? To je sad razgovor, to nije. To je samo istraživanje. Dogovoreno je da posle čitavog tog događaja izjave daju dva predsednika. U tom trenutku Putin je predsednik Rusije. Tadić predsednik Srbije. Dakle, daju izjave Tadić i Putin. U toj guži tamo koja je nastala, neki iz DS-a, neki koštunicini ljudi su tamo uspeli da izlobiraju da se nekako i Koštunica pojavi na toj izjavi. Gospodin Popović, koji je sad ministar za nuklearne... Kako gde, kad je to nadležno s Koštunici na Netradićeva? Sad meni prilazi... Popović nije prisutan bio u sali. Kako Nebojša? Nije bio u sali, bio je tu. Nebojša, potpisivanje tog ugovora je nadležnost vlade. Ne, ne, čekaj. A ne predsednika Republike. Pa šta Putin onda radi tu? Pa on je tu kao svedok. Kao kako? Pa i Tadić je bio kao svedok. Jeste, ali ovaj je bio kao akter. A šta je rekao Putin? Ne, čekajte, čekajte. Da čujem. Šta mu je rekao? Drago mi je, drago mi je što posle one divne muške ljubavi između vas dvojice, sad svi skačete na mene. Dajte mi mogućnost da kažem jednu rečenicu. Čujemo čoveka. Pa posle opet nastavite da se volite. E, ajte na pljusak napolje, da sladi se malo. Dozvolite mi jednu rečenicu. Mislim, ja jesam za slobodnu mušku ljubav i nemam nikakav problem. Dakle, samo me pustite da kažem. Na štajgu tamo možeš da nađeš. Da čujemo šta je bio u Kremlju. Šta je rekao Putin? Dakle, sad dolazi pokojni Đurić Srđan, koji je bio PR Koštunicin, i kaže, da li vi imate nešto protiv da i Koštunica da izjavu posle ovoga? Ja, naravno, pošto radim za Tadića, meni ne odgovara da Koštunica da izjavu, pošto su izbori za 3 dana. Nego mi odgovara da samo Tadić govori sa Putinom. A na lošem poslu. I ne kažem, ne znam ja ništa o tome. Evo, kaže, protokol piše samo 2 predsednika. Kažem ja njemu. Kako ste se otimali za taj posao? Nemamo šta mi sad tu da pričamo. Nisam ja ovde gospodar. Sad smo mi u Kremlju. Ode Srđan, dođe ovaj Popović, ponovi istu priču. Ja kažem, stvarno ne znam šta s vama da razgovaram. Ode i on. I posle izvestnog vremena su oni naravno to lobirali, imali su oni tamo te kontakte u kabinetu ili u vladi ruskoj i ispostavilo se da će i Koštunica da govori. E sad su Rusi bili u problemu pošto nemaju kontraparta, imaju 2 predsednika, imaju premijera Srbije. A u zgradi se zatekao gospodin Medvedev
koji je u tom trenutku kandidat... Ma kako znate kao stajao iza mojih leđa, bro? Kandidat za predsjednika, pošto će Putin kad istekne mandat da ide za premijera. E, zatekao se Medvedev. I onda se, zatekao se potpuno čovjek slučajno, nije čak ni kravatu imao. U jakom jednoj bio. I onda su oni stavili za sto zaista i Putina i Tadića i Koštunicu i Medvedeva koji je bio kandidat. Dakle, uopšte nikakvu funkciju nije imao i onda su znači četvorica dali izjavu. To je, dakle, živa istina. Ja nisam mogao ništa da zabranim, niti sam mogao da bilo što izbacujem, to su besmislice, ali jesam se napravio malo blesav kad su oni rekli, ajde se dogovorimo da uđe Koštunicu, sam rekao, izvini, ne može, piše u protokolu samo dva predsednika. Jer je to meni odgovaralo, odnosno mojoj strani. Koji je ovo prevaranci, ljudi, ja kad ga vidim na televiziji, ja dobijem ospe, ja veš... Ja mislim da je meni kompliment kad mi vi govorite o prevaranstvu, pošto ste vi, kako bih rekao, jedan od najvećih stručnjaka za tu oblast u Srbiji. Tako da mi to prilično laska. Ali nije, ovo što sam rekao je apsolutna istina. Šta je bilo na ručku? Kao što sam i dodao da je ovaj posao bio loš. Šta je Putin rekao Borisu na ručku? Ajde to sad kaži. Pa, šta je rekao? Oni su pričali, da, o skladištenju gasa, između ostalog. O budućnosti gasa. Ne, daleko si otišao. Putin je pitao, gospodo, jel mogu ja nešto da uradim za vas, da je vama važno? A Boris se javi za reč i kaže ovako. Veoma važno da napravimo skladište gasa gde su rudnici soli i kod Tuzle. Pa da, to je istina. Pa ko ti kaže, razumete? Pa jeste vi normalni, pa ja sam to saznao iz diplomatskih izvora. Ne, čekajte, ono što vi ne razumete, to je da su stari rudnici soli najbolji prirodni rezervoari gasa. Jeste, ali gde su, na čijoj teritoriji? I što su jeftini. Pa za dobro, on je razmišljao regionalno. I šta je rekao Putin? I to je bilo ovako razmena... Čekajte, to je bila ovlašna... Moj ventil da bude u rukama... To je bila ovlašna razmena, ideja i mogućnost. Da, da, ventil u ruke panislamista. Šta je rekao Putin na kraju? On je na kraju rekao, hvala vam što ste doveli gospodina Velimira Ilić, jer on najveći genije u Srbiji i drago mi što ga upoznao. Eto, to je rekao. Pa da. I žao mi što nije došao gospodin Šešćan. Jel mu žao bilo? E, sledeći put idem ja da pregovaram i... A znaš šta je rekao? E, moj predsjedniče Srbije. Da, da. Ja, Vladimir Putin, sam veći Srbin od vas, predsjedniče Srbije. To nije se. To se desilo samo u snovima. Nikad se to nije desilo. To su pristojni razgovori na note. Dakle, tu nema. Da, da. Posle svega, ispalo je da je taj ugovor o konici jedan od najlošijih ugovora koja je Srbija potpisa. Da smo odmah imali odgovor Amerike, to je proglašenje nezavisnosti Kosova. Amerika se žalila. Mariću. Da je od toga ništa nije bilo oko... Vi ste očekivali Južni tok. Mi smo očekivali Južni tok i to je bila prike cena. I da će kroz to da se nadoknadi... Da Južni tok uđe u Srbiju, to je bila prike cena. Jeste, ali drugu stvar zaboravljaš. Da je tada NIS bio u gubicima i da su ti gubici prikriveni pred Rusima. Da Rusi nisu znali za te gubitke. I razrušeni. E, nisu znali. Znali su, oni su ozbiljni. A da od tada NIS posluje sa dobitkom i da puni budžet Srbije. Ne, ne, oni su znali. I pre prodaje Sartida i Bora, NIS je jedini veliku količinu novca dao u budžet. Samo da završi priču. Ovih 800... Ali ne onoliko veliku koliko je trebalo da daju, s obzirom da su dobili šta su dobili. Mi smo dobili... Ne trebalo još da daju dosmanijama malo ovako da... Pa ne nama, nego državi. Mi smo dobili da se rudna renta obračunava svake, ja mislim, 3-4 godine, nije bitno. E, to je onih 800 miliona što smo dobili. Putin nas je pitao, zašta želite... To je što je za železnice išlo. Ali, Veljo, taj kredit niste mogli da povučete 10 godina. Jer niste imali projekte. Zato što nisu bili projekti gotovi. A samo toliko. 10 godina te pare su stajale. Evo, tek sada se radi. Ne, samo to. Evo, radi se prema Budimpešti, brza pruga za Novi Sad. Pričamo... Lepo je brza pruga, to Krstić zna dobro. Ali to su te pare koje su Rusi dali. Ali, vidite, brza pruga do Stare Pazove za 13 minuta. A šta dalje? Evropska unija je donela odluku da ne može prema Budimpešti u teritoriju Evropske unije da uđe brza pruga sa Kinezima. A druga stvar, odakle da sednemo na voz da bi do Pazove stigli za 13 minuta? Gde je ta železnička stanica? Radi se. Prokop koji je otvoren. Nije, radi se i železnička i...
A kad će se raditi? Evo, radi se tamo na Novom Beogradu. Kako ne znaš? Šta se uradilo? Idi pa vidi. Železnička stanica Novi Beograd postoji već 30 godina. 50. A šta se otvorilo? Šta se od Novog Beograda do Pazove? Čekaj, otvorio se autoput do vašeg grada Čačka. Evo, recimo, ne bi mogao za sat da dođeš... Za sat i 15 minuta dođete u Čačka. Da si se ti pitao, mi do Čačka stigli ne. Sad bilo ste pohvalite to, kažete, hvala gospodine Vučiću što ste mi omogućili... I Zorka, jel, kako zove? Hvala što ste mi omogućili da putujem brzo kući. Pa znate šta, ja vidim... Vi sad kritikujete, ne razumem to. Koliko brzo radite. Evo, ovo od Prednje do Požege ste otvorili pre godinu dana. Pa ja nisam otvorao, ali... I uradili ste 5 metara tunela. Ali da sam otvorio, bio bih prilično zadovoljan. Ali da li vi verujete? Čekaj, jesi ti ponosan što su konačno završeni koridori? Što se video si kakav je taj put koji nije završen 20-30 godina? Mariću, da ti objasnim. Autoput koridor 10 prema Makedoniji je urađen pre koliko godina? Ja sam radio kao ministar... 40 godina mi to nismo mogli da uradimo. Alo, kao ministar sam radio do Vranja, do Makedonije i granični prelaz i kompletno sve. Spor je bio, sudski spor u Grdelici. Građani se bunili zbog Predejana. Ja, buka bila u Grdelici. Bio je sudski spor i nije moglo se raditi. Dobro, to je sad vaše objašnjenje malo su... Ja mislim da je fair, pazite, kad protivnik napravi nešto toliko dobro za državu, ja mislim da je fair od opozicije, koliko god da ste protivnici, koliko god da ste... Pa fair je, bre, ali pošto... Bravo, uradili ste nešto što ja nisam uspeo. Pa to je fair. Čekaj, sad ne možeš ovo da razjasnimo. Mislim, ja očekujem ja mnogo sad baš fair utakmicu u politici, ali... Moravski koridor u Jasikovici. Jeste otvorili? Nisam ja ništa otvarao. Ja nisam ošte u... Ali ovo da mi objasniš, Nebojša. Kako ti dve stvari dovodiš u sklad? Što zastupaš politiku Tadićevu i njegove poteze i sad Vučićevu i njegove poteze. Da li se to može baš uskladiti? Pa ja mislim da može. Može. A Miki Rakić je tata, on je bio njemu... Znam, Miki Rakić monstrum je. Miki Rakić je bio za obo. Ja vidim da vi birate uvek ljude koji ne mogu da vam odgovore. Miki Rakić je umro. Pa šta? Ne može da vam odgovori. Šta ćemo, kako ne može da odgovori? Njegovi odgovori su posađeni još uvijek suda po Srbiji. Nije to, to nije muški, to nije džentlmenski. Da se šušajte. Mi računavate svi koji ste učestvovali. Ne radi se to. To nije pristojno. To nije pristojno. Miki Rakić, slušaj Nebojša. To je najveći ološ koji ste pojavili. Aj, nemoj da moljališeš ovde na taj način. To ne prolazi. Ne radi se to. Ovo da ti kažem. To i vi radite, gospodin Šećelj, ja ne služim vam to na čast. Miki Rakić i Boris Tadić, time to što su isporučili Stojana Župljanina, Radovana Karadžića. To je odlična stvar što su radili. Odlična stvar. E, vidjet ćeš i ti što je to odlična stvar. Jednog dana će se odgovarati za to. Znate zašto je to? Jednog dana će se vratiti smrtna kazna da biste odgovarali vi koji ste to učinili. Evo, ja stojim, da ću vam adresu gledati. Šta tapšite to zove? Šta tapšite? Ali... Boja, pre toga je izručeno 20... Mogu da odgovorim? Ma ne može, bre. Šta sad, ovdje su svi radikali u publici pa tapšu? Ne, ovdje su časni Srbi u publici. Ne, ne, ajde sad. A mi smo ovdje nečasni. Ne, ne, samo ti si izuzetak. Pa ja nemam ni jednu. Ne, ne, to ti nisporuke bio. Pusti ti tu priču. Dakle, je li istina velja? Paste, da su se ti heroji srpski ponašali kao vi, ne bi bili isporučeni, nego bi sa trubačima otišli sami. Ja sam mogao slobodno sa trubačem, jer nisam bio državni funkcioner u to vreme. Ne, nego ste znali da niste krivi. I mogao sam da se zezam sa celim svetom. A što oni nisu otišli? A oni su nosioci najviših funkcija bili. I nisu smeli da odu. Nikakve funkcije nisu imali, bili su glavni penzioneri. Da, da, glavni penzioneri. Vi ste uradili častan gest. Ja i dalje činim časne gestove. Branim Marine u hrabu i napadam nečasne koji još nisu odgovorili. Nema mogućnost jednu stvar da odgovorim. Ali Koštunica izručio više generala, predsednika nego tad. Evo samo jednu želim. Koštunica izručio mnogo više nego tad. Mnogo više. Sad ću ja da objasnim to. Ali je to zamaskirano dobrovoljnim predajom. Ali skidali su ih sa intenzivnice. Bolnice su slali čoveka s pižama. Koštunica je isporučio. Slušaj, bre, Mariću, malo i na ovu stranu. Pa mogu ja doći do reći? A mogu ja posle da odgovorim? Ne može. Pokupim ove veljne dokumente, ja odo.
Slušaj. Ne možeš dokumentima. Ne možeš dokumentima. Dokumenti će ti biti oduzeti. Da vidimo ko. Da vidimo ko će se usuditi. Ovo da vam kažem. Ovo ulazi u knjigu sad novu. Ulazi u knjigu. Koštunica je isporučio generala Zdravka Tolimira tako što ga je policija polumrtvog strpala u džak u jednom stanu na Bežanijskoj kosi, odvezla u Bratunac i tamo su odglumili da je nađen u Bratuncu. Šef policije Koštunicin, eno Boga je kaznio, glava mu funkcioniše, ništa drugo u telu mu ne funkcioniše. Bog kažnjava, ne ja, bre Mariću. Nije sestvo kažnjava mojim rukama. Ali ne može tako sladostrasno da govoriš o tuđim... Nije sladostrasno. Samo su to činjenice za nauk mladoj generaciji da se ne smeje nikad ići u izdaju svog naroda. Nije to bilo... Bog kazni kad tad. Nekad kazni u drugom, trećem, četvrtom kolenu. Iznali su ljudi, oni iz Srbije, oni koji su... A ove ostale, čekaj da nisam završio. Mi ne možda izađemo iz te priče tvoje Šešelj. Nisam završio. Izvinjam se. Koje bre zločine je izvršio Tolimir? Šta pričaš gluposti? Gde on izvršio zločin? Treba da dokaže. Eno, čitao sam u presudu i obradio u mojoj knjizi. Nigde nijednog zločina nema. Ali dobije doživotnu robiju. Jedan sudija iz sudskog veća obrazložio izuzeto mišljenje da treba da se oslobodi. A on dobio doživotnu. Ali, Koštunica se podmuklo podneo prema ovim drugim koji su išli u Hag. Većinu njih on je platio određenom sumom novca, najmanja suma je bila 100.000, ne sve. Neki su časno udarili se u grudi, rekli mi idemo, a da nisu otišli on bi ih isporučivo. Koštunica? Koštunica. Tako je. Ali su neki otišli tako što su primili novac da ima porodica od čega da im živi. I meni su rekli, on mi nudi ovde 100.000, meni porodica nema hleba, ja uzmem 100.000 da porodica bude obezbeđena i idem. Ali, i to je nečasno, ali dobro, tu je već uz neki njihov pristanak bilo. Ali kada je došlo do smene vlasti, kad nas je izigrao Ivica Dačić, prvo s nama ugovorio koaliciju radikali DSS i socijalisti, pa onda pregovarao sa Tadićem, pa mu Tadić dao bolju ponudu. Tad je Koštunicin šef državne bezbednosti, Rade Bulatović, otkrio Tadićevim timovima koji su tragali za Župljaninom Karadžićem. Pa nisu to Tadićevi timi, državni tim. Ma pusti državni tim, nije imao ministar policije veze s njim. Držao ga Miki Rakić u rukama. Kao da ja ne znam ništa. Kao da sam ja Vesla Sisao, šta ti je bre, nisam ja Veverica. Ja sve znam to. Vi ste neka krupnija životinka. Pa neka najkrupnija. Najkrupnija životinja. Tako je. Ja sam kit ubica. Dobro. E, da znate. Ne, poslije izumiranja dinosaurusa nema veće životinje. Nema veće od mene. Ja mogu ja. Dalje, samo ovo da kažem. Da čujemo Velju. E, i onda je... A čekaj, ti znaš bolje iz Haga nego Velja iz Vlaka. Šta je Koštunici bio cilj? Da tada čuhapsi ovu dvojicu, prvo Stojana pa onda Radovana, ne bili Dačić u tom momentu odustao od koalicije. Međutim, Dačić nije odustao i propala je naša koalicija. Ali posle Dačića... Naša koalicija imala podršku ruske diplomatije u tom trenutku. Ja sam ranije bio protiv Koštunice. Kad se on okrenuo Rusima, ja sam se okrenuo prema meni. Ja sam lično preko posrednika pregovarao sa Koštunicom. Posrednik je bio Kosta Čavoški. Ja sam pregovarao o sastavu te nove vlade. Kako da se podele mandati. I koga da uzmemo od vanstranačke ličnosti. Recimo, Leona Kojena, koji je iz časne srpsko-jevrejske porodice, afirmisani patriota i tako dalje. U toj vladi? Molim? Šta je vi trebalo da budete u toj vladi? Ne, ja sam bio robijaš. A, pa da, izvinjam se. A, da. Da me bude samota što sam bio robijaš. Ne. Ja upravo tvrdim suprotno. Ja mislim da je vaš gest odlaska u Hag sa trubačima jedna od najboljih stvari koje ste uradili u političkoj karijeri. E, sad me Jure Tubač i ostalo im neplaćeno. Ok, ali zašto to mislim? Zato što je država bila ucenjena zbog tih ljudi koji su se krili. Vi ste odlaskom u Hag skinuli breme državi. Nisam ja zbog toga otišao. Nema veze. Ja sam otišao da se borim i da poginem tamo ako treba. Vaš motiv tu nije bitan. Bitno je da ste vi svojim gestom napravili državotvorni gest tako što ste državu oslobodili jedne obaveze.
ovi koji su se krili, pazite, kakav je to general heroj koji se krije i dovede sebe do polumrtvog stanja kad su ga našli od bolesti. Umesto da se časno pojavio i rekao, sad ću da se borim kao što se bori Šešelj. To je gest, po mom sudu, kakav svaki Srbin častan mora da odi. Koji je bio to u stanju? Prvo, nije niko dovoljno bezak, niko nije dovoljno bezobrazan, niko nije dovoljno... Ali mogu da nauči, da uči od vas. Kakva je atmosfera bila u vladi? Da li ste vi da davali automobile, da ljudi idu u Hag. Mogu ja nešto da vam objasnim? Dobro, Velja je bio kolektor, našao je sponzora koji je poklonio automobil generalu Lazareviću. To je jedino što je Lazarević dobio. Njegova porodica, poklon je bio, je li tako? To je moj drug i prijatelj. Je li to poklon bio? Svaka čast. Čovjek nikad nije imao auto pre toga. Niti je tražio. Niti je tražio. Niti je prošao pored zločina on u svom životu. Pa gde je zločin počinio general Lazarević? Nikada. Ja sam to ubeđen. Pa nije. Ali je osuđen na 14 godina. A to je bruka Haga. To sad retroaktivno kad gledamo, taj Haga nije uradio svoj posao. Vi koji ste isporučivali, vi ćete odgovarati. Takva bila situacija da je pritisak na Srbiju bio neizdrživ. Kome je bio neizdrživ? Što meni nije bio neizdrživ? Vi niste bili... Niste imali... Pa bre, čoveče, pusti me da pljune bar u pit. A da li si normalan, bre? Ako ne možeš preko njega, pljuni ne njega. Ako ne možeš preko njega, pljuni njega. Ja ne mogu da razumem, čoveče. Ovo nije normalno. On je došao da sam popali ovde. Što sam se ja zamerio sa Vučićevom koalicijom? E, to sam baš došao da čujem. Pa zbog njega i ovakvi. Zbog Trivanke, zbog... Cele ekipe, zbog Brnabićke, zbog Dinkićeve ekipe, zbog Vesića, zbog Bebe Popovića. Umesto vas poštene, da uzme, da. Šta? Šta kažeš? Umesto da uzme vas poštene, on tako neke... Pa to ja nisam pošten, jel? Ti si pošten, jel? Jeste. Sram te bre bilo. Čekaj, nema gde nisi bio. Šta vi meni tu sram? Nema gde nisi bio. Samo se pojavljaš mi. Gde si ti bio? Gde treba da budem za Srbiju? Može pokušati u našu vlast da uđe. A ti si bio podguzna muva Mikija Rakića i najprljavije stvari si radio. I kogod je dolazio na vlast, ti si se odmah... Poturao. Nemoj da prišao. Pa ti si radio kampanju Predestačeviću, bre. Pravio si cirkus od izbora predsednika. A on je taj. I Šaperiju. Pa nisam znao, on je taj. Ajde, bre. Pravili ste cirkus. Pa čekaj, Predestačević je dobio više od tebe. Pa ja vam pričam najiskrenije. Predestačević je ozbiljna figura za vas. I sada, Fran. Aj sad nam ti znaj, Nebojša, koje si sad ti stranke skodio? Predestačević je odnosno na Velju Ilića ozbiljan političar. Koliko imaš stranaka sada? On je ostavio veliki trag. Ozbiljan. Ali nisam uradio ništa. Ko je ozbiljan političar? Čak ga i ne poznajem. Ko je ozbiljan političar? Pa Preletačić, odnosno... A što bi ti njega upoznavao? Ti stvorio projekta. A što se vas tiče? Ja pričam ovde sa Veljom Ilićem. Nešto se ne mišite. Pa da. E, Uljez već vodi glavnu reč. A on je preuzeo sve. Da izađem iz studija. E, mi smo obmanuti. Nama je rečeno samo nas dvojica da dolazimo u emisiju. Ali evo, vi ste se... A meni je rečeno da samo ja nas... Pa da, kad sam vas vidio... Te kad smo došli i sedi ovde, kaže, dolazi Nebojša Krstić. Pravite cirkus od svega. Ovo je pre izborna kampanja. Ovo je ozbiljna stvar, znam. Mi smo došli da pričamo ozbiljnim stvarima. Mi smo došli da vodimo polemiku, a ne s tobom da luposti... Vi se ovde grlite i ljubite. Pa, vi ste se svađali ceo života i sad ste se udružili protiv nas. E, ti si najavio da će nešto ovde biti do istrebljenja. Mi smo odlučili da tebe istrebimo. To smo već uvijek tako zvali. I ove uljeze, kao što ti... I ove uljeze. Ovi prave dar, pa ne može tako. Da je više vas, bilo bi svima bolje. Pa još Beba Popović. Da smo Velja i ja sami, mi bi lepo polemisali gospodski. Lepo bi podelili sve. Zašto si ti, Veljo, našao... To da se izvede. Na lošem glasu. Ko? Ti misliš da si radio sve dobro, ali sada si na lošem glasu. Ko je kriv za to? Ti si kriv. Pa ti si kriv. Zato što dovodiš ovakve koji me plate, pljuju, mažu, svašta rade. Slušaj. Dok ti ovakvi budu dolazili u emisiju, svi pravi Srbi će biti na lošem glasu. Koliko ima pravih Srba? Koliko ima rejting? Slušaj. Čekaj, osim vas dvojice... Ja ne znam. Mogu ja nešto sad da kažem. Videćeš ti, majstore. Ja kad sam krenuo u Hag, dve profesije nisu postojale.
I zaprepastio sam se kad sam se vratio, kad sam izbačen iz Haškog tribunala, naleteo sam na političke analitičare i starlete. To nije bilo u vreme mog odlaska. Ali ste se sa starletama dobro. Sad, na primjer, gledam Nebojšu Krstića i onu Jelenu Vukojičić. Ne znam koji njih dvoje starleta, a koji je politički analitičar. Čekaj, ti si... To beše Jelena. Evo, čovjek koji je lansirao starlete u Srbiji, čovjek koji je stvorio Vendi, on nama da priča o starlete. Šta sam ja stvorio Vendi kad je ona bila lepotica i maskota u Minimaxoviziji? Šta sam ja imao da je stvaram? Ja možete vi, Marić, da prebacite Krstića u Parove? Njemu tamo više odgovara. Bi se ni ti tamo bi se bolje snašao. On bi se bolje snašao tamo. Čekaj, Veljo, ti hoćeš da budeš ozbiljan političar, a ja se sjećam kad si optužio novinare da su ti silovali ovce na tvojoj farmi. Ne, samo jedan novinar. Ja sjećam toga. Jedan jedini. Čekaj, i ti hoćeš da tebe ljudi ozbiljno shvataju. A čekaj, ti bi branio ovoga što je silovo ovce. Čekaj. Ja bih uvek ovce. Ovce su bile raskrvavljene, Mariću. Čekaj, kako je moguće da ti je novinar silovo... Ja sam štitio čast moga stada. U prisustvu 100 seljaka. Čekaj, šta se desilo? Novinari su ti silovali ovce. Pa saslušaj. Čak nije dobro razlikovao taj, pa je jedan ovac stradao. Seljaci su ga slikali i poslali u MUP da da izjavu. Ali druga stvar, kad su videli snimke, je li više ko pomenuo to? Niko. Je li je bila istina? Znate koliko ima bolesnika među ovima koje sam ja nabrajao sad? Svašta rade. Nemoj da pričam. Da novinari siluju ovce Velje. Pa ja ne znam. Velje Ilić se kandiduje ozbiljno. Mariću, Mariću, a šta je veća priča, evo, na primjer da premijerka dobije sina. Ajde sad, a kako premijerka dobije sina, majke ti? Čekaj, to nije tvoje. Aj sad bi to ti objasnio. Moraš biti politički korektan. Ti si čovek... Dobro, ne morate baš da se pokažete u svom sjaju večeras. Ne, ne, a da, kako je moguće... Ajde, objasnite mi kako je moguće. Pa šta se to vas tiče? Neki je dete živo izdao da ne govorimo o to. Evo i Šešelj je moderniji od tebe. Evo i Šešelj. Ne razumim šta se tiče Velje Ilića, privatne stvari, bilo čije pa i premijer. Ali ti si se... jako... Nisam ja moderniji nego... Pa dobro, Mariću, ne treba ti da ceniš mene. Štitim decu pre svega. Ti si tu da postavljaš pitanja, a ja da odgovaram. A ne da mi dovedeš Krstića, pa vas dvojica ovde pričate... E, jesi se ti osetio suviše slav prema nama dvojici, pa si Krstića zvao. Ja sam se bojao vašeg titanskog sukoba, pa sam hteo da budu dva sekundanta za vas dvojicu. Što? Pa ne znam... A šta misliš da obojica budete izbačeni iz ringa? Pa ne znam... Vi ste spremni na sve. Ne bi bili ni prvi ni poslednji koji su od vas stradali. Pa dobro, nema veze. Ja sad ne želim... Ja pravim spisak onih koji su od mene stradali. Ja želim da objasnim nešto. Da ovu državu će da upropaste ovakvi koji idu u svaku lošu vlast. Ja se borim da ovakvi nestanu sa... Što fale ovoj vlasti? Molim? Šta fale ovoj vlasti? Što je ova vlast loša? Pa zato što ima ovakve ljude. Ne, dobro to u redu, nego što je loša? Ne, manje je loša od Tadićeve, daleko manje. Pa dobro je. Pa zato i Krstić želi da napreduje. Napreduje, jeste, došao je ovom. Čekaj, ja nisam u vlasti, ne razumijem šta. Ja podržam, ja glasam za ovu vlast. Ja sam glasač. Koga glasaš, majke? Vučića. Sigurno. 100%. Ja ne bi vedao o tome. Pa nije bitno, pa nije bitno. Znaš kad je Toma Nikolić na tračak sumnje da Maja Gojković nije za njega glasala, automatski izbacuje stranke, bez sednice, bez sastanka, bez ičeka. Pa ti si izbacio, šta prije? Nisam ja. Nije istina. Koliko je sad? Nije istina. Toma Nikolić je izbacio. Tako što Igor Mirović proklamovao, ona više nije član. Dobro, imali smo lepu priču, lepo koncept. Trebali smo pričamo o izborima, o svemu. Ja sam član, ničem. Evo, gospodin Krstić je u sledeću neku kandidaturu da se uključiš. O temama koje su aktuelne, o izborima. Pokvalio nam je razgovor o ozbiljnim stvarima. Pokvalio vam je i dilu koja je trajala. I htio je da napravi kao sa Preletačevićem, Lakrdiju i Zezanje. E, to mu neće uspeti. Ispade da smo mi komedijanti, a ne oni ti. Jesi li ti nekad Veljo dobio na izborima više od Preletačevića? Samo Šešelj je dobio više. Slušaj da ti kažem. Šešelj će opet da dobije. Na predsjedničkim izborima. Tako se. Tako se. Tako se.
Možda si zaboravio. Dragan Tačević je 14%, koliko je dobio? Ne, ne, 9%. Ali zapamti, više sam dobio od Prole Tačevića. Dva puta... Bravo, aplauz. Saslušaj. Pa nemoj ti da... Zašto, ima li valjda neko da aplauzi? Pa dobro, mogu da završi. Evo ćeš ti ovde sada diriguješ aplauzi. Ja bih, ako mogu. Molim lepo. Ja sam dva puta izašao na predsjedničke izbore. Jednom sam bio treći i drugi put treći. Ubedljivo treći. Tako bilo. Jednom si ti bio, bio si drugi, ja sam bio treći. I pazi, jednom sam imao 8-6, jednom 9-6. Pa tačno kao Prole Tačević. Mislim, drugi put, prvi put manje. Pa dobro, ti ćeš dobiti. Izađi ti na izbore. Stari ti malo na crtiću. I to je dobro. Pa da vidimo šta ćeš da dobiješ. To je dobro komentar. Pa da šta ćeš da dobiješ? Ne znam. Ali mi se ne bavimo... Ja znam, Vučić, koga trpi u vladi. Nisam ja u vladi, šta je vam? Pa ti si mu glavni, bre, konsultant, nemoj zezaš, bre. Nisam uopšte. On je čovjek... Glavni savjetnik za medije, za izbore. On je Vesićeva krvna grupa, Beve Popovića, Dinkićeva. Ti vodiš te ratove izgubljene već decenijama protiv njih. Pa otkud oni u toj priči, ajde. Čekaj, ali ti se svađaš s njima još od Zorana Đinđića. Pa zato što ne valjaju, hoću da ih promenim. Za mene Siniša Mali je kao direktor Agencije za privatizaciju napravio najveće zlo u srpskoj istoriji. Šta je napravio? Pa privatizacije koje su bile katastrofalne. Pa nije, on je otišao vrlo brzo. Pa, a Vlaković... Ne, privatizacije Velja su napravile dosmanije u prve dve, tri godine. To je najbolje bilo. Ko je bio direktor? Ali Velja... Ko je bio direktor? Siniša Mali. Čekaj, Velja. Kod dosmanija. Pa dobro, kako... Ne mogu da se setim, a znam da su dosmanije. Bio Vlaković, posle je bio Siniša Mali. Velja, pogrešio si u godinu. Možda kad sam ja odšao... Najbolje privatizacije su bile kad si ti bio ministar u Koštuničnoj vladi. Tad su zatvorene sve firme i sve u propašću. I sam, što se praviš da se ne sećam? Ja nisam vodio privatizaciju, pričam o čoveku koji je vodio privatizaciju. Ali to je bilo mnogo ranije kad nije ni bio privatizacija. Ko je mnogo ranije? Bila je samo privatizacija Filip Morisa i Bata. Pa ko je Sartid potpisao? To je korektno sve. Ko je Sartid prodao? Sartid je prodavan iz ruku u... Ko? To je mnogo posla. Ko? To je bilo još u vreme Đinđića. A ko? Pa je Đinđić ubijen. Čekaj, polako. Trebao je da bude prodan Nemcima. Šešelju. Za 300 miliona maraka. Siniša Mali Kolesar. Da li se vi kanite za sredstvo istorije ili za vlast? Ne, ne, to je mnogo... Ja znam ovo, da je trebao Sartid da bude prodat Nemcima za 300 miliona maraka, kad su ubili Đinđića, prodati Amerikancima za 25 miliona dolara. Da pretope oružje srpsko, tenkove, topove, mitraljeze i da smanje na oružanje Srbije. A umesto da razotkriju ko stoji iza Đinđićovog ubistva, meni nije žao Đinđića uopšte. Ne može tako. Ali treba da se razotkrije ko stoji iza njegovog ubistva i koga su Britanci planirali za premijera posle njega, a zna se koga, Nebojšu Čovića, pa da se onda to sve razotkrije. Dvojica ljudi nevini dobijaju, Legija i Zvezdan, a oni koji su glavni krivci, koji su sve mu učestvovali slobodno. Ne možeš tako da govoriš o ljudima koji su osuđeni za najstrašniji zločin. Mogu, ja sve mogu, Mariću. Pa ti nikad nisi se ni obazirao. Ja sve mogu jer sam na strani pravde. Morali biste da izađete iz te stalne priče o prošlosti. Ne možemo da izađemo dok se sve to ne raštlani. Pa ne može da se raštlani u činjenici. Može, može. Evo, već se raštlanuje. Imamo sada memoare ovoga policijskog šefa UDBA Živaljevića, koji opisuje razgovor sa Žarkom Koračem, koji priča otvoreno kako su radili za CIA. Otvoreno priča o tome. Jeste čitali? Ne. A što? Treba ponešto pročitati, ja čitam stalno. Možda sam zbog toga pametniji od vas, stalno čitam. Kako si ti mislio da se uradi bilo šta dobro za Srbiju bez Amerikanaca? Slobodan Milošević je pokušavao na sve načine da ostvari... Sa onim vladama koje su bile ranije nije moglo ništa. A da li će moći s ovom, tek ostaje da se vidi. Ova je tračak nade u Srbiju donela. I otkad je Trump na vlasti, očigledno je splasnuo američki pritisak na Srbiju. To je ono što svi osjećamo.
Šta će dalje biti, ostaje da se vidi. Ja sam optimista, ali ne preterani. To je, na primjer, dobra tema za debatu. A ne ova prošlost. To je tema. A i prošlost mora da se raspravi. Šešelj je učitelj danas i ključnih ljudi u Srbiji. Nisam da je Veljo Toma Nikolić im je učitelj. Toma kaže da je on politički učitelj Vučiću. Nemoj mene da mešaš u to. Ali ti si napravio đake, a veliki uspjeh je đaci kad prevaziđu učitelja, je li tako? Pazi. Pa oni su ga prevazišli. Pa dobro, ja sam prevaziđen po svim osnovima. Ne znam kako i šta ja vam još uvek. A ja ne znam i šta ti tražiš u svojom životu. Otrgli se. Otrgla se Jorgovanka, otrgla se Maja, otrgao se Vučić. I pazi jednu priču. Čovek je njih stvorio. Imao je nameru da budu u jednoj drugoj priči. Međutim, evo oni nađu ovog Krstića. I dovedu njega. I upropaste celu priču. Joj, pa što si doveo Krstića među pijane Turke? Ajde. Pa vi se tako i ponašate ceo život. Govoruzo Krstića među pijane Turke. Pa ti ćeš sada te čaj raskrstiti. E sad Krstić da nam objasni. Koliko je on partija za izbore napravio? Za ove izbore jedno 7-8. Za ove izbore. Čekaj, on je profesional. Koliko su Krstiće? 7-8 je njegovih. Ne mogu to da vam kažem jer bih onda morao da vas ubijem. To je taj čuveni lakonski odgovor. Mnogo su veće. Ti je uko Vojani Mušicu, ne možda ubijati. Mnogo su veće, ale... Ja sam za mir. Ja sam za mirotvorac. Dakle, ovo je tema. Ovo je tema. Ono što nije mušica, ali Giška, Beli, to bi sad ti da uradiš. Ajde, bacali na te malovne teme iza kafana. Ajde, ovo je ozbiljna televizija, Happy televizija, Čirilica, ozbiljna emisija, Čuj da nas ubije. Ozbiljan voliti. On se emotivno vezao za neke političare. Ali pasite, gospodine Iliću, to su idiotske teme za kafanu. To nije za kameru. Ja mnogo voli slike da im lepi po celom Beogradu. Veljo, zašto ne poštuješ ljude s kojima si radio? Kako ne poštuješ? Ne poštuješ nikog. Nije radio sa Krstićem. A nije s Krstićem. A Mariću, tebe poštujem, koliko te trpim, bre, ovde. Malo tretiraš me dva sata, ja ćutim. Ja kad ga poštujem poštovati, ja ću ga na poštu popet. Ajde, bre, Mariću, nemoj to da zezaš. Ali ti si radio, ali nisi završio te poslove. Šta sam završio? I sad si ljut i besan što je to tako. Koje poslove? Pa, zašto nisi završio puteve? Slušaj, Mariću, ja sam napravio, ako te neko pita, u Srbiji, 4000 kilometara puteva. Ali govori o sve. Dva mosta na Dunavu, tri mosta na Savi i na svim velikim rekama. Na Tisi, kod Senke. Ali ako dođe Mrković u emisiju, on će reći Velja nije uradio, ništa to sam ja uradio. Pa ko? Ako dođe Mrković. On će kaže ja sam to znao. Mrka je radio sa mnom i vrlo korektni smo bili u poslu. I mogu ti reći da je Mrka jedan korektan čovek i ja sam s njim radio. Ali Veljo. Postoji predubeđenje da si ti radio puteve od sela do sela i napraviš pola puta u oči izbora i kažeš završit ću vam drugu polovinu ako budete glasali za... Ko ti to znaš, majke ti? Ko ti to reče? Idem po Srbiji. Ko ti to reče, majke ti? Krstić, jel? Krstić, ne treba Krstić, ja sam to... Ja sam napravio puteve u selima i od početka do kraja. Prošao sam malo kroz Srbiju. Prošao sam. Pa nisi prošao. I kaže, kad smo glasali, Velja nam je završio put. Ma nemoj. A jedna stvar, ko je uradio ceo kraj? Od Kopaonika do Dunava, Save. Svako selo je dobilo bar jedan put. Džaba su koridori, Mariću, ako seljak nema put do kuće. U 21. veku seljaci nemaju vode da piju u 60% sela Srbije. Jel ti to znaš? U Beogradu, zbog ovakvi koji sede tamo, 33% građana u Beogradu... Niste bili ministar koliko puta? Ako seljaci nemaju vodu, pa to ste vi krivi. Nisam ja, ja nisam nikad bio ministar. Vodovod vodio. Nego šta ste vodili? Jedna stvar. Šta ste vi tačno vodili? Kapitalne investicije. Saslušaj. Vi ste ono sa onim što grabi ono u poplavama vodili. Ono za ono sa onim. Kako ste ono opisivali u poplavi što treba da se uključi? Ona mašina što ima ono pa grabi oni. Samo može neko da pita ko... Pa zašto ste vi tačno stručni? Ajde, sad mi... Znaš što ti, Krstiću, kako se zove ta mašina? Krstiću,
Pa ono sa onim za onim. Kako se zove ta mašina? Pa tako se zove. To je stručni naziv. Što ne kažeš? To je stručni naziv. Poveljilić. Pa aj kaži ti kako se zove. Saslušaj. Vrlo bager. Saslušaj. To nije bager. To nije bager. Samo jedna stvar. Da, sad će Velja da vam kažem. Evo sad da vam objasnim ovo. Tačno šta. Da, da, da. Krstićev. Pustite te priče. Dakle, vi nemojte da mi se takvim izrazom obraćate, jer mi to malo me iritira. Dakle, normalno pričajte ko čovjek s čovjekom ili ko čovjek sa bilo čim. Nije važno. Ali nemojte da tim tonom mi se obraćate, jer to je, kako bih rekao, to je za kafanu ponašanje. Pa dobro, ajde za kafanu. To sačuvajte kad idete tamo negde. Ti si salonski čovjek. Ne, ja nisam salonski čovjek. Veljo, zašto je poprava uništavala sve oko Čačka i nisi znao o čemu se radi. Svake godine je... Vi ste bili prisutni građani tada dok se dešava poplava. Sve oko Čačka poplava. Šta prisutni građani? Pa to ste bili. Slušaj, Bareća, ti objasnim i mi smo o tome razgovarali 10 puta. Da, Vučić je vodio poplave u Čačku. Pa svude je vodio, u celoj Srbiji. A vi ste bili ono sa onim za ono, da se uključite. Slušaj, jednu stvar. Što napred ima ono? Nije tačno to tada bilo, ono tad za ono bilo. I za ovo. Kad su bile poplave. Da, to je bilo pre. Ali vi ste bili ministar u tada. U Međi. Ti ste bili ministar. I u Međi i u Jašnikom. Za neobaveštenost i za nekompetenciju. Naleti poplava u tovilište i ubije 5000 svinja i bikova. I jednostavno od ledene vode koja je naletela dobiju srčani udar i sve i podavljaju. Da, da, to da. I ovce ja mogu su da završi kad me pitaš. Pustio vodu. Poslali su silne kamione da oteraju, da se to spali u spalionice. Međutim, kamion nije imao, i ja sam se obratio tada, šta nije ne kamion? Ono za ono, nego sam im rekao, utovarnu ruku mora da ima da utovara. Jer šta se dogodilo? Dolazila su vozila, nema sačin da utovare. Ne možete vi bika od 500 kila, dignete na kamion. A čekaj, da to godine. Je bager sa rukavicom, šta? A, nije, sluša, to je utovarna ruka. To je ono što ovako zahvati i digne. Ima 20 vozila. Koristila se vozila koje utovaraju drva, balvane. Nacrtajte Velji, pošto on ima grede. Nije znao kad je bila poplava, sad zna i grajfe, sve živo. Sad si još naučio. Ali trebalo je znati tada kad je poplava. Šta znati? Ajde, ne, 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 vi samo pričate priču. Ja pričam sa gospodinom Šešeljom. Kad su bile poplave, Aleksandar Vučić je bio predsednik kriznog štaba. Najkritičnije je bilo na Tekijama, najkritičnije je bilo u Kladovu, najkritičnije je bilo taj deo od Majdanpeka kad je sve pošlo u Dunav. Aleksandar je sazvao krizni štab i meni rekao, Iliću, ideš na Tekije. Ja sam Tekije rešio Krstiću vijek i vijekov da tamo ne bude poplava. I ja sam radio Tekije. U Čačku je bio običan izliv reke Čemerice i Dičine. Znači, poplavilo njive. Svake godine se izlivo. Pa zašto? Pa što sad nisu napravili? Ajde. Pa to je rešenje, taj Moravski koridor koji će rešiti... Koji Moravski? Pa tu ne prolazi Moravski koridor. Ali ceo taj put će rešiti i vodoprivredu i sve. Šta će da reši? Instituciju od ove kuda ide Moravski koridor. Jesam, čim Behtel radi, ja sam odmah proučio. Kakve veze? I ti podržavaš to, naravno. Ja podržavam saradnju sa Amerikom, nego šta? Znaš gde Dičina prolazi? Koja je poplavila? Znaš gde? Pored ovog koridora koji je urađen od Milanovca ka Čačku. I uliva se pre Preljine, znači pored autoputa. E, ta reka je poplavila. I šta se dogodilo? Tu su došli vojnici, skinuli ljude helikopterima sa krovova. I znači nije potrebno neko bilo šta, ali sad ti objasnim inženjersko mišljenje, prisustvo i tako dalje. Međutim, na Tekijama naletela je voda i jednostavno ljudi koji se nalazi u kućama zakucala ih za vrata. Nisu uspeli da otvore vrata. Nalazili smo mrtve ljudi u mulju, pesku. Jednostavno nisu uspeli izađu napolje. Koje su mrtve ljude? U poplavi? Koje mrtve ljude? Jaj, moj brate, ovaj... Koji su mrtvi ljudi su se pojavili? A oni koji su tamo stradali, vojnici, mi smo ih vadili, pa nije sad... Nalazili smo ljude na drvećima. Ja sve je ponelo u Dunav. Srećom da je jedan čovjek koji imao brod, koji se tu nalazio, pritekao pomoć, preko 300 ljudi je pobeglo na brod i tako se spasilo. Ljudi smo nalazili treći dan na drveću, jer su pobegli na drvo i nisu mogli... A da oni su bili živi?
Pa bili su živi na drvetu, ali dosta izvrcvani, propali i tako da. I, molim vas, ako hoćemo da pričamo o ozbiljnim temama, ja vidim da vi tendencijalno želite ovde da pravite cirkus i doveli ste zato Krstića, on je jedan običan čovek koji hoće uvek da pravi cirkuske raznorazne radnje i tu je izuzetno dobar. Njegovo remek delo je Preletačević. I dobro, ali ti zavidiš Preletačeviću i od tebe više dobija. Preletačević dobija više i od Šešelja. Ne, nego ja nisam stigao kutije da sačuvam, to je problem bio. A nije Preletačević dobio više. Nego šta je nego dobio više? Ne, nego su moje glasove iz kutija vadili i njemu bacivali, to zna Krstić velo dobro. Pravili su cirkus od izbora, cirkus. To je Krstić bio zadužen za to. A čekaj, ljubomorni ste još uvek na Preletačević. To je Krstić bio zadužen za to. Ljubomorni nego praviti cirkus. Čekaj, on je njima rak rana. Neki su ljubomorni na ozbiljne političare, oni na Preletačević. Slušaj, Mariću. Ja vidiš kako je Krstiću neprijatno što sam ga da zotkrio. Sad nešto da ti objasnim. Da. Što mi je neprijatno? Pojave se u ozbiljnoj priči neke zabave cirkuske, nađu nekoga, evo sad oni kopaju. A dobro, ti si bio majstor za zabave. Kopaju, traže, evo, pa šta misli sad ovih 8 lista što je Krstić napravio? 8 lista? 7 ili 8. Svaka čast, samo 8. Pa šta misliš, da će to nešto da podigne u Srbiji da bude bolji standard, da bude bolji izborni uslovi, veća demokratija, da će se formirati institucije. Da će se formirati institucije. Koga ti možeš da pobediš od ovih 8 Krstićevi? A znate kako, ovde je teško pobediti državu. Ako država to pravi na čelu sa ovakvim ljudima, onda je vrlo teško to pobediti. A znate, kad država nešto pa Preletačević... Znači, vi unapred ste se predali? Nisam se ja predao. Ja sam borac i borit ću se. Ali borit ću se da sad taj šljam koji je bio rak rana i DOS-a i svih prethodnih vlada ode tamo gde treba da ode. Ja sam da to zašljam ovde tamo gde treba da ode. Da se pronađu... Da se hapse redom od Miroljuba Labusa, Dinkića, Boždara, Đelića... Da se vrate kiparske pare... Ja sam bio šef tima. I zlato iz Narodne banke koje se vrate. Da se pokradeno zlato, da se vrate mnogi lopovluci koji su bili u ovoj državi. O tome smo hteli da govorimo, a Krstić nas je sprečio. Zašto nisi našao pare? Državi, da se sve hidrocentrale napravljene na rekama konfiskuju i prodaju na licitaciji. Jer sve su urađene državnim parama i oteta seljacima i zemlja i reka i ugašenim život u selu. Prema tome, da se izvršitelji sklone sudski iz ove države, izvršitelji su rak rana, ovaj narod proganjaju, maltretiraju, šta ne rade. Da se u srpskog privrednika ulaže isto kao kad dovedu Nemca ili dovedu neku Juru koju su ovde ili neke još firme koje su doveli i prave cirkus. Evo, kod mene u Čačku napravili su fabriku koju će njegov prijatelj da otvori ovih dana. Fabrika za gumu, za pečena guma za kola. Znate šta je to? To je prljava tehnologija, najprljavija. Ljudi koji rade tamo, kad im se guma zalepi za ruke, ja sam s njima razgovarao, po dva para rukavica stave... Čekaj, ti bi isterao te ljude da ne radim. Ne, da objasnim samo. Nije vam dovoljno čista ta tehnologija. 70 miliona evra je uloženo u tu fabriku. 70 miliona evra. Tu radi sad nekoliko desetina radnika, a rečeno je hiljade. Nijedan Čačanin tu neće da radi, nekoliko radi. I šta se dogodilo? To je moglo da se podeli. Ali da, ali vi pričate potpune besmislice. Malo ugasi, bre. Pa ne ugasi ti, pozdrav. Pričaš bez prestanka iz dva sata. Ja sam dobio reč da kažem nešto. Pa da, ali reči držiš od kada su došli. Dva sata. Ja idem kući pa ti priču. Slobodno, što se mene tiče slobodno. Pa slobodno si ti. Dakle, slušam već dva sata. Potpune nebuloze, potpune besmislice. Čekaj, Veljo. Sad je nedovoljno čista tehnologija fabrike koja daje ljudima posao. Pa stanite ispred fabrike i govorite nemoj da radite, ljudi, bolje sedite kod kuće nego da radite. I bolje budite svi ministri, kao ja, i obogatite se od ministrovanja, nemoj da slučajno isprljate ruke u fabrici. To im recite slobodno. Pa kakva je to demagogija sad ovde?
Kakva je to demagogija? Ja imam nerve, mogu Pazi, da slušam. Pazi, moj prijatelj otvara fabriku nečiste tehnologije. Čoveče. Pa to je, čoveče, ti ne možeš da završiš, zato što pričaš gluposti. A šta ti pričaš? Potpunu demagogiju, obmanjuješ ljude. Demagogiju? Pa pričaš besmislice. 70 miliona evra je urođeno u nešto uloženo. To je moglo, 7000 gazdistava, malih srednjih preduzeća, a zašto da dobije po 10.000 evra nepovratno. I da ljudi zaposle 7000 radnika. Ali to su sve besmislice, to su sve besmislice što pričaš. Od 5. oktobra je prošlo 20 godina. I ti si uglavnom bio ministar u svim vladama. Tako. I sa Đinđićem, i sa Kosturicom, i sa Đinđićem. Ovako, stani malo, što Marišu, može tako. Ti si prvo neko rekao. Velja je bio ministar u nekoliko vlada. I bio najbolji ministar u svim anketama. Ali je uvijek u tim vladama kritikovao loše ponašanje pojedinih ministara. A jedna stvar, nas dvojica smo politički protivnici 30 godina. Pa to nisam primetio. Ne, ništa. Ne, pa neće ti nikad ništa primetiti, bre, ne bojš, a ti si ne, oni su koalicija, ja. Nisam primetio da ste protivnici. Tako da sve je to u redu, ali vi protivnici niste. E, ovo hoću da kažem. Zašto ja veoma cenim i poštujem Velju Ilića? A što se svađao ceo život je? Jesam se svađao. Najgore si Jesam, govorio. Jesam, to je tačno. Jesmo, ja sam očekivao da ćete vi ponovo. Ti si mislio da smo mi blesali pa da dođemo ovde da evociramo stare sukobe. Ne. Mi smo došli da ozbiljno razgovaramo. Pa vi primetio sam i to. E pa dok ti nisi došao, bilo je sve ozbiljno. Vrlo ozbiljnih stvari ovdje rečeno. Ovo ću da kažem. Zašto ga veoma cenim i poštujem? Ogovarali ste Zoranu Mihajlović. Velju Ilića cenim i poštujem. I kad je bio u tim vladama, i kad je bio u tim koalicijama, što je izneo otvoreno stvari koje su bile nepodnošljive. Evo, na primjer, on je više puta rekao kako je donosio pare iz Budimpešte ovde. Nisu imali strpljenja da ga čekaju u Beogradu, nego tamo negde na autoputu. Je li istina? Šta se dešavalo s parama? Prvo su se podmirivali ti lideri dosmanlijski, pa onda se malo delilo i ovim... Ali Velja bio lider dosmanlijski. On jeste bio među liderima, ali nije te pare uzimao, nego je njima odmah davao. Niti je brojao kad je primao, niti kad je davao. Jer je ušivena bila jakna u kojoj nosio. Ali ja ozbiljno sad govorim. Ja pričam ozbiljno. Ja ozbiljno govorim. Ja sam znao da oni primaju pare. Ali Velja je prvi rekao javno da se to dešavalo. Čije su to bile pare? Pa vi to meni recite, otkud ja znam, vi ste donosili. Pa danas tog Soroša sinca sreće sa svima vama u vladi. Ja se viđam sa vama. Paste, vi grešite. Ali vi ste tad govorili da je 6 milijardi... Ne, to je govorio Vuk Đašković. Da je 6 milijardi dolara na granici i samo da padne Milošević i dolaze te pare. Nikad te pare uzme. To si matoni i to više gubiš konce. To je govorio Vuk Đašković. Jedna stvar. Vi ste mene ovde doveli da sa ovim Krstićem pokušavate da diskreditujete, da pričate i tako da. Vi ne date da se ovde razgovara o migrantima koji se ovih dana taksijem dovoze u određena sela, koji su dovoženi za vreme korone, koji su, dok je bio policijski čas, uvoženi u objekte, radili jade po Srbiji. Šta su radili? To... Ako je bilo problema i vojska i policija intervenisala, kao što zna. Mogu da završim. Nije bilo policijske intervencije. Kako nije? Si gledao dnevnik? I vojne. Da, dnevnik gledam, pa naravno. U dnevniku sve se vidi. A pitaj ljude u Šidu, pitaj neko. Krsti se vidi svako... U Šidu je došlo do intervencije, a kad se desi... Dnevnik je uveče, nije uveče. Molim lepo. Mi smo došli ovde da razgovaramo. Šta treba promeniti? Da Srbija mora dobije institucije. Kako može listu... Koje institucije treba dobije, a nema ih sad? Kako može listu kod mene u gradu da vodi Aleksandar Vučić, kad on nema nikakve veze sa gradom, je predsjednik svih građana Srbije. A zato što tako može po zakonu? To je po zakonu. U skladu sa zakonom. Evo i Tadić je bio... Kao što je vodio i Boris Tadić. Dakle, u to ste vi, vi ste to Borisu napravili, pa ste sad i Vučiću. Čekaj, Boris Tadić bio nosilac kao lider stranke. Za sve liste bio nosilac. Da li je to u redu? Niko ne zna ko će biti. Po zakonu. Šta je po zakonu? A zašto ste promenili većinski sistem koji je nekad bio? Saslušaj, zašto se krši Ustav?
Zašto se daje legitimitet albanskoj vlasti na Kosovu? Gde ste kršili ustav? Zašto naši ministri daju legitimitet vladi koja ne može da se formira? Izgubljeno Kosovo pokušavamo na bilo koji način da ostvarimo neke srpske nacionalne interese. Ustav se krši svaki dan. Kad? U čemu? Zašto za vreme korone ekipa državnog vrha odlazi u Mađarsku i ne bude u karantinu kad se vrati, već se jednostavno aktivira da radi normalno posao sutradan. Zašto se pojavljuju ovde raznorazne priče, evo, Beograd na vodi, zašto se PKB prodaje, zašto se prodala Komercijalna banka za vreme korone, ko je odredio da se proda Surčin kad smo imali i boljih ponuda? Zašto je Makronu dato? Ali pasite, vi sve govorite neke neistine i ovako ih naslažete bez ikakvih... Nemoj da mi govoriš dobro bre, nisam ja s tobom koze čuo. Pa mislim šta je, ajde malo ti šta je. Pa Boga bi, da si malo ovce čuo, nešto bi naučio. Ali da si bar ovce čuo... Ne mogu, stradale su ti ovce u ovoj nepogodi s novim. E, pošto si lekar, mogo si da i krpiš tamo. Da, da. A što nisi malo radio kao lekar? Jesam radio, 10 godina. Radio si, jo. Jesam, da. I što si pobegao? Pa nisam mogao da živim od tvojeg posla. A, i veliki si analitičar, sad si veliki. Pop Simo Žrtava. Mali sam analitičar. Svi pacijenti su umrli. Vrlo malo. Bežali su od njega kao da ima kuku. Imao sam manje žrtva nego Veljević kao ministar. Nemoj. Znaš kad čovjek pobega lekar da bude politički analitičar. A nije hirurg. Ali ne kao glavni, kao asistent. Da dodaješ vatu, tampon. Da držim ove... Da ga držiš, da se ne otima. Kuki, pa dobro. A što se vi sad kliberite ovde, kad ne znam to što čemu se radi? Dakle, operacija ima hirurga i asistenta. Kliber je zato što si im smešan. Pa ne znam, ali... Bravo. Ali čekajte, sad je, ti nama nisi objasni. Šeše dole navijače i sad ono što... Ma nema, ja vama šta. A što niste vi doveli neke navijače, pa da vam tapšu? Čekaj. Nema navijača ovde. Nego šta su, slobodni građani? Ne, ljudi cene prema slobodni građani. Ko je tebe pokušao da likvidira? Nekoj ko je bio napada na te. Ja ću vidjeti, stvarno, meni je ovo dosadno da slušam. Ja se čudim što si dolazio. Pa zato što me zvao Marić, ali, evo, stvarno, ja ne znam što ste vas dvojica došli. Kako bi ovo bila dobra emisija da nije Krstića, ljudi? Ovo bi stvarno narod uživao. Čuo bi u toj ljubavi vašoj stvarno bi... Čuo bi pametne ljudi kako raspravljaju o ozbiljnim temama. Apsolutno. Ozbiljna tema šta je bilo pre 20 godina i kako se ja sećam. Ozbiljni domaćini. Krstiću, ja sam srpski domaćin. Stvarno? A šta vas to čini od domaćinom, a mene ne? A znaš šta me čini? Evo, na primjer, imam 11.000 stavala šljiva. Stvarno, koliko ste imali kad ste ušli u politiku? I pravim najbolju rakiju, ali pričate da... Koliko ste imali kad ste ušli u politiku u 90. i tamo četvrde? Isto sam imao. Pa hoćete da vam pročitam intervju vašeg brata koji kaže šta ste imali. Koga mog brata? Vašeg brata od strica, koji nabraja šta ste imali. Imali ste juga i 2 hektara zemlje ste podelili vi i vaš brat. Da. Sad imate, pitaj Boga šta. Kad je to bilo? Pre 30 godina. E, hoće ti da vam dam? Pre 30 godina. Evo daću. Nemoj ti meni da daješ. Što ti ne dam? A sami se. Hoće ti da? Evo. Da ti odjasnim, Krstiću. Da ti, evo. Čitaj. Evo. Nalazite čoveka, prvo. Hoće boje, hoće. Imaš nešto za mene. To je Bane Svinja. Krstiću. Nalazite prvo čoveka koji je... Imao velike... Ja sam imao od vaša planica, sad imam tri. Šta ste imali, to sam danas na Google-u našao. Šta ste imali kad ste ušli u politiku? Dakle, ništa. Ništa. Kakav domaćin ste vi, sve ste stekli u politici. Kakav ste vi domaćin sad? Vi ste domaćin. Ste vi bili kod mene nekad? Ne, to mam posao. Ja živim u kući koju sam napravio u 27. godini. Verujem. 430 kvadrata kad sam imao 27 godina i kad nisam bio političan. Krstiću, ja sam radio u 3 države. Djeca su mi se rodila u 3 zemlje gdje sam izvodio radove. Posle zemljotresa sam izuzetno radio u Crnoj Gori. Ja sam prvi diplomirani inženjer koji je otvorio u Čačku zanatnu radnju. Ja sam beogradski student. Ja nisam onaj tvoj
one tvoje sad ekipe što i kupuju diplomice. Koji je odgovan kad ta babi što je pa nije da vlada. Da ti samo završi, Krstić. Krstić, da ti završi nešto. Ja sam bio nekoliko godina. Sasušaj, da ti završi. Ja sam domaćin, ali samo sam ja domaćin. Šešir domaćin. Sasušaj. Ne, ne, pitam. Ja imam u dvorištu kuću 125 godina staru. Stvarno. U centru grada preko 100 godina staru kuću. I ti pljuješ na mene i pričaš jednog umno bolestnog čoveka. Čoveka koji je bolestan, ti nalaziš da intervjuješ, da daje izjave. Kako te bre nije sramota? On je sam dao. Čekajte, sam dao. A je li ovaj rođeni brat koji je ušao sad u SNS, je li on isto umno poremećen? Koji moj brat? Vaš rođeni brat. Koji rođeni brat? Ušao u SNS. Ko ušao? Evo imam i njegov intervju. Ko? Mog rođenog brata? Jeste, to je što ga nemate. Jedan put sam gledao snimak, to smo se smijeli. Kako se zove moj rođeni brat? Evo sad ću da vidim. Smijao sam se, stoje u kadru Velja Ilić i njegov brat. I novinarka pita da li je istina da za vašeg brata se govori, ne znam to i to. On kaže, ja nemam brata. Pa rođeni brat u kadru stoji ovako malo korak iza njega. Ko? Moj brat je, ako te neko pita... Evo sad ću da pročitam. Bio je gradonačelnik Čačka. Dobro. Ispred Nove Srbije. Otišao je posle toga u Ameriku i čovek je godinama u Americi. Dobro. I nije se ovde vraćao, dođe na odmor ponekad malo i radi u Americi. I šta je... Dakle, ovaj brat od strice Strahinja se zove. Ovi što kaže da niste ništa imali kad preneš stručni politik. A šta, on je u SNS-u, Strahinja. Ne, ne, ovi drugi, rođeni. Blago vama. On se zove Vojislav, isto kao Voja. Nije tačno, moj brat je u Americi. Evo, piše. Nije tačno. Pa i se zove Vojislav. Hajde, bre, kako se rije? Vojislav Ilić. Pa ja čitao u Blicu, evo. Pa nisam čitao, vi možda napišete sa god hoćete. Nisam ja pisao to. To je vaša propaganda i kampanja. Ja vam pričam, bre, nisam ja budao. Evo sad će istraživački novinari da provere, da li Velja Ilić ima brata. Dobro, bre, Krstiću, znaš šta, ovo je stvarno sramota. Pa ne, ne, ali pasite. Pa nije, pasite, čovječ. Ne bavim se ovim, ali vi da mi tu nastupite, ja sam domaćin, a ti nisi. Ma stvarno, ma stvarno, a ja nisam. Što ja nisam? A ti nisi, šta si ti uradio u životu? Lekar dode da bude politički analitičar. A mogu da budem i pilo šta. Ja sam svašta čuo, a u mom životu to nisam čuo. Ja kad sam čuo da Velja... I to je nenormalno. Ja bi toga proglasio odmah da nije normalno. Ja kad sam čuo da je Velimir Ilić ministar, ja mislim da je to potpuno nenormalno. Velimir Ilić ministar. Pa to je, kako bih rekao, nezamisliva država i vlada u kojoj je on ministar. Ako mene pitate. Pa sad i taj Velimir Ilić je pobedio u Čačku sa 70-0. Sve na izborima. A sad će ti izgubi... Na ime. A što se ti sekiraš? Od jedno sedam lista. Pa dobro, što se ti sekiraš? To si ti pravio. Sve te liste si ti pravio. Nisam pravio ni jednu, ali nema veze. E, njegovi monarhisti... On je sedam ili osam napravio. Njegovi monarhisti... Sedište monarhista u Somboru. U Somboru su bili čuveni četnici i monarhisti. Ja nisam monarhista. A dobro, nisam. Ja sam republikanac. Pa dva ti državna sekretara vode monarhistički pokret. Jedan u pravdi, jedan ko Đorđe. Ajde, bre, nemoj se brukate, bre. Nije Srbija luda. Polako. Sve će doći do svoje mesto. Dok Srbiju ne budu vodili domaćini... Izbori pokazuju da Srbija nije luda. To se potpuno slaže. A domaćinski su je vodili samo srpski radikali. Je li to istina, Velja? A dobro. Sad kreće harmonija. Kreće harmonija. Treba poštovati sve koji su pobeđivali na izborima. Ja ti sad... Ali, Veljo... Pazi šta govoriš. Nekoliko puta si bio u velikoj opasnosti. Zašto su tebe napadali? Bilo je i na ulici, i u stanu. Jedva si živu glavu sačuvao. Znaš zašto? Prva, kiparske pare. Svi u aferi kiparskih para su pobijeni. Ja sam bio teško povređen. To je tačno. To će Dinkić kad tad morati da izađe na sud i da vrati pare u kasu državu. Borka Vučić se zato zalagala. Ona je bila... I ona je ubijena. Ubijena. Ubijen je Kunda koji je podizao pare. Ubijen je Žika Petrović koji je prevozio pare. Ubijen je Bađa koji je pratio pare. Vlahović, njegov kum koji je pratio pare. I Borka koja je knjižila, zapisivala i tako dalje. Mi koji smo otišli i našli. Predsednik Kipra nam je dao sve papire. I sve nam dao... A govorilo se da vi nikakve pare niste našli. To je i Vladan Batić govori. Kako nismo našli pare? Vladan je podigao... I ti vedeš Vladanu Batiću. On je tako govorio. Najveći lažov u istoriji Srbije, a otac mu bio konjokradica. Jednu stvar. I eto ti, kome ti vedeš. Jednu stvar. Pare su, Borka je znala odlično, brzo prebačene. Ja kad sam došao na Kipar, znate koga sam zatekao tamo? Mišković je bio u hotelu Hilton.
i već je radio na tome intenzivno. Borka mi je rekla, prebacuju pare na raznorazne račune, samo da ih sklone, da isprazne i tako dalje. Pazi jednu stvar. I sve te pare mora se vrati, imali su svi papiri. Mi smo lično Dinkiću, kao guverneru i pokojnom premijeru Zoranu Đinđiću, predali sve papire kad smo doneli s Kipra. Sa mnom je bio Spasić, koji je posle napredovao kod Dinkića, ovaj iz MUP-a, u tom timu. I bio je jedan doktor nauka koji je sada bio jedan od direktora u Komercijalnoj banci. Ja sam bio kao političar, oni su bili kao stručni ljudi. Sve je nađeno. Borka je imala papir za svaki dinar koji je došao. Za svaku marku koja je stigla tamo. I tačno se zna broj leta i ko je pratio i ko je dolazio i na čije račune i tako dalje. I Borka je sklonjena iz te priče, a postupak je sudski obustavljen, jer svi optuženi bili su pokojni. Naravno, mene su povredili, probili mi lobanju, imao sam tešku operaciju glave, klemovanu venu. Ko je tebe napao u stanu? A nemoj da nećemo pričamo o tome. I sad nemojte mi jednu priču pričati, rekao ovaj, rekao onaj, rekao onaj i tako da. Pa da li vi verujete, 4 ponavljača vode opštinu Čačak. Sva četvorica ponavljali. Zamislite ovaj, kako zove, što je i poslanik i poverenik SNS-a bio godinama. Znate, dete kad ponavlja kod učiteljice od 1. do 4. razreda, kakav je Šešelju to kapacitet, majke? Ne znam, ja sam upoznao sadašnjeg predsednika opštine, ali ostavio je dobar utisak na mene. I on ponavlja. Ali ostavio je dobar utisak na mene kao ozbiljan čovjek. Pa jeste, jeste, on je dobar ovako. Da. Ali ponavljao dečko u šupu svoje vremeno i tako dalje. Ali, Veljo, ali ti si stvorio Boška Obradovića. Šta sam stvorio? Boška Obradovića. Da, zašto? Ja sam ga stvorio i zaposlio ga u opštinu Čačak da radi i bio je dobar radnik, radio i njegov otac je radio u opštini i majka mu radila i staja mu radila i žena mu radila i svi su radili i to je bilo sasvim normalno. Vi ste oko celu familiju zapošljavali? Pa nisam mu ja zapošljavali. Pa otac je bio građevinski inspektor. Pa šta? Ne možda zabraniti. A šta mu je bila snaja za ova sestričina i svi ovi što su... Naprimer, žena predavala violinu u muzičkoj školi. Pa i ona u opštini isto. Pa nije u opštini, a opština je otvorila muzičku školu. I zaposlila rođaku, pa dobro, došli to. Pa jedina žena koja je profesor violine, ne možeš sad da joj kažete, i javila se na kum. A i Boško je bio jedini tu polupismen koji je mogao tu nešto da zavodi. Pa dobro, ajde, sad ti pitaš. Pa dobro, ali mislim, kako je rekao. Pa dobro, to je tvoj pacijent, sad ti pitaš. Ali on je sve najgore od tebi. On jeste pacijent, dobro. Pa nema problema. Znate kako, na hrani kuće da te ujede, to je uvijek bilo. Koliko si ti kućića što te ujeli hrani? Koliko si takvih kućića hrani? Pa znate kako, ovi dođu pa ucenjuju, pa privode. Evo, meni su oteli 3 opštine da sam pobedio sa preko 60%. Oteli su mi Brus, oteli su mi Ražan, oteli mi Topolu. Čekaj, Jutka je tvoj čovjek? Moj bio predsjednik opštine, tačno. Jer ti podržavaš njegovo ponašanje. A koje je ponašanje? Pa koje je ponašanje? Sad je on Šešelj, ja namještana, ja sam se uvedio. On je Jutka na svoje ime i prezime je pobedio u opštini Brus sa 60% sam sve ostale. I šta hoćete sad? Ja ne mogu da kažem ništa o njegovom radu, ali ova afera mu je nameštena. Da. Komu je nameštena? Pa namestile mu nevladine organizacije iz Beograda, a službenici iz američke ambasade išli na prvo ročište. A ovu navodno oštećenu zastupa Borivoje Borović. Kompletna slika. Ne pije vodu. Ljudi koji su pobeđivali, koje je narod glasao. Je li on bio umeđu vremenu kod Jeremića u stranci? Kapa dole. Jutka, je li bio kod Jeremića u stranci? Umeđu vremenu. Bio i kod vas, on je menjao stranke. Ali ja neću da govorim. Ja neću da govorim o drugim aspektima njegove ličnosti. A zašto ga ti nisi stavio na listu iako si mogu? Šešelju. Ja sam hteo da ga stavim na lokalnu listu, ali on je imao drugu ideju da stavi neke ljude koji nisu članovi stranke i tako dalje. Stvorila se zabuna i onda je on samostalno pravio listu i ide samostalno na izbore. Dakle, ne bi imao ništa protiv da na našoj listi u Brusu. Ali novine su pisale da smo ga stavili na Republičku. To nikad nije bilo. Jedna stvar.
Vi niste bili nikad u Brusu, a treba da odete. Ja sam bio više puta. Ljudi su, pazi, Jutkin deda je primao kralja i bio najveći proizvođač voća i rakije. To su ljudi cenili. On je imao jednu veliku hladnjaču, radio, otkupljivo, prerađivo, pravio sokove, rakiju, prodavao, bio dobar u poslu, inače agronom po struci. I šta je problem? Problem je što Bata Gašić nije mogao da preda raport svom šefu, da mu u Ražnju pobedi Veljo Ilić sa 66%, da mu pobedi kod Jutke, da izgubi u Blacu, da izgubi čitav tamo region, Bata Gašić, švercer, Nemoj tako, nemaš ni za koga. Što se tiče Bate Gašića, moram jednu stvar da istaknem. Što se tiče Bate Gašića, sad je spasao naše zdravstvo od velike pljačke, jer je praktično BIA preuzela kontrolu nabavke instrumenata. Ovaj hteo sve da pokrade, Zlatibor Lončar. Sve pare koje su bile, je li istina? Je li istina da je BIA preuzela vođenje nabavki za zdravstvo? Kaži Nebojša. To je Vučić jednom prilikom izjavio da je BIA kontrolisala. Ne znam, ja nisam ni u vladi, ni kod Vučića. Ma treba bi ponekad nešto da saznaš, što od mene moraš uvijek saznavati. A nije ti baš verovati uvijek što govoriš? A nije, e sam nekad slagao, Marić. A je upri prstom jednom da sam nešto slagao. A ti si uveren u to što pričaš? Ajde, jednom upri prstom da sam nešto slagao. Šta ti nudiš? Evo, prošlo je toliko. Jesi ti nešto narodu ponudio osim povratak u prošlost? Ne, ja sam narodu ponudio sad 15 osnovnih tačaka. Mi smo svesni da sad ne možemo osvojiti vlast. Naprednjaci su jaki, očigledno je, ali želimo da budemo jaka, još jača opoziciona stranka u parlamentu. I želimo da nastavimo kritiku svega što ne valja kod vlasti, kritiku ministara koji uđu u kriminal i korupciju kao što smo do sad radili, ali po strateškim pitanjima mi nismo opozicija Srbiji, nego smo opozicija režimu. Po strateškim pitanjima ono što vlast dobro radi, mi podržavamo približavanje Rusiji, približavanje Kini, aranžmane, sporazume sa Rusijom i Kinom i tako da, odbranu srpskih nacionalnih interesa. Mi to sve podržavamo, ali kad uhvatimo u kriminalu Zlatibora Lončara, Zoranu Mihajlović, Rasima Ljajića i još neke, mi smo nemilosrdni. E sad, ali ništa se od toga nije dokazalo šta ti govoriš. Sve se dokazalo, nego je Vučić prema njima bio bolečiv, nije hteo odmah da ih hapsi, da ih razrešava, ali sam ubeđen da niko od njih neće ponovo biti u vladi. Jedna stvar, Mariću. Šešelj je najbolji savjetnik Vučića. I ono što je dobro Vučić uradio, po njegovim savjetima je uradio. Ljubav Cveta, ne kažem. Po njegovim savjetima je uradio. Ono što ne valja, po savjetima Dinkića je uradio, Vesića, Siniše Malog i ostalih. Čekaj, šta bi ti uradio bolje od drugih? Polako, Mariću, mogu da završim. Ali, pazi, ja bi uradio mnogo što šta bolje. Ne mogu da shvatim da je Vučiću savjetnik Tony Blair. Nije više. Nije odao. Ima nekoliko godina nije. Ali... Otkako si ti došao da mu savjetuješ... Otkad sam se ja vratio sa službenog puta, mnoge su se stvari promenile. Mnoge su se stvari promenile. E, pazi sad. Ali mi moramo upoznati ljude koji su nam došli glavom. Moramo vidjeti gde je centar antisrpske zanje. Znaš, ali kombinacije sa Putinom oko ovog Severnog toka, tako da prema njemu nisam bio štar. Jer oni koji su radili protiv nas mogu da urade i za nas. Svaka ti čast. Kako si ti preuzeo da budeš savjetnik Vučiću? Nisam ja preuzeo da budem savjetnik. Situacija se popravila. Ja nisam savjetnik. Nego moja kritika je očigledno dobronamerna da pametan čovjek iz nje može izvući pouke i bolje rade. Jorgovanka, kad bi te malo više slušala, bilo bi još bolje. Malo se otrgla i ova čitava. Njoj je samo interes što više para, sama dočepa. I legalno i ilegalno. Otrgla se cela ekipa, ali dobro, ja se nadam da će to Voja dovesti u red. Evo, Veljo, kad ti dođeš... Ali Voja Krstića da skloniš, ja. Ovo utiči kod... E, ako ja budem premijer, Krstić u vladi neće imati nikakvu ulogu.
ali možemo ga staviti... I ovo treba ja... A možemo ga staviti u REM, na primjer. Nek bude... Možemo ga u REM staviti. Ne, stavite ga da bude doktor opšte prakse. Doktor opšte prakse? Pa ne možemo da izlažemo stanovništvo od iziku toliko. Pa znači da veli pritisak. Nemoj. Veljo, ko će da glasa za tebe? Posve sve. To je dobro pitanje. To se ja pitam. Pa svi normalni i pametni ljudi koji misle dobro ovoj Srbije. Pa dobro, šta ti misliš sad? Što se ti sekiraš za mene? Sekiram se. Pa nemoj da se sekiraš, ja se za tebe sekiram, ti za mene nemoj. Svaki domaćin dobar će glasati za mene i pomoći da što više bude ovakvih ljudi u politici. Da li ti veruješ? Da ovakvi, kao Krstić. Ne verujem ništa. Završeno je taj pokaj ili nije. Jednu reč ne verujem. Pa dobro, ajde Krstiću, pričaj ti. Pa što da ne prije, ja nisam reč rekao kako sam došao. Pa ti si doveden ovde, ja ne znam što te postavi. A što si ti doveden ovde? Što si ti doveden ovde? Pa mene su pozvali. Doveden ovde radi destrukcije. Ja ne znam ko te namestio pored mene. Ko je tebe namestio pored mene? Ko je tebe namestio pored mene? Marićeva je to maslo. Čekaj, ja sam čuo da ste se mi sprijateljili kod Putina u Kremlju. Svaka ti, Mariću, čast. I si izuzetno te ceni zbog ovoga. Pored mene nije smelo da ga stavio. Si mi stavio ovoga ovde, Krstića. A mi smo ne sedeli zajedno u Kremlju. Veljo, ko je tebi skupio potpise? E, to je isto dobro pitanje. Evo ovde sad je počela afera juče. Niko nije mogao da skupi potpise. Pa znaš kako, Marić, ako te baš interesuje, ja sam najviše skupio potpisa. Gde si skupio potpisa? Pa, u Srbiji. Tamo gde ću skupim i glasove. Razumeš? Evo, ja sam skupio olako potpise, nisam nigde žurio, polako. Dobro, mi smo videli najčuvenije glumca koji vata za ruka, pokreni Mihajlo, neće niko potpisa. Pa, ja ne znam tu priču. Nemoj ti da se brineš mnogo ko će za koga da glasa. Brini ti za tebe. I budi tu to što si bio. Što ti to glumcu nisi potpisao? Da sam naišao potpisan. Stvarno? Bih. Pa da. Znam čoveka 30 godina. Pa da. Zašto? Ja svakom potpisao. I što mu nisi potpisao? Ne, da sam naišao potpisan. A interesuje te, pa evo, da ti objasnim. Narodni blok, ako ne znaš, ide i na lokalne izbore u više gradova. Ide u Nišu, ide u Leskovcu, u velikim gradovima, ide u Kraljevu, ide u Čačku, ide u Valjevu, ide u Novom Sadu, ide u Somboru, ide u Šapcu, u Apatinu, ide širom Srbije, ide u Topoli. Jesi ti ranije družio sa generalom Momom Stojanovićem? Jesam i čovjek ima mnogo dobrih podataka o ovim kvazipolitičarima. Mnogo dobro poznaje neku priču. Za razliku od kvazi. Neku priču. I bit će vrlo interesantno kad Momir Stojanović iznese neke činjenice na sto. Što nije već izna. Ali bio je gost mnogih emisija kod mene, pa i pričao sve. A neće da to govori o svom glavnom šefu, Aci Vasiljević. Pazi jednu stvar. O njemu ne sme niko da govori osim mene. Prema tome, jedna stvar je bitna. Mogu ja, koji sam prijatelj s njim. Dobro, možeš o pecanju da pričaš. A šta je, Bariću, šta je vaš cilj bio večeras? Da dovedete Krstića, da krene na mene, da me napada, da me pljuje. Ja sam očekivao tvoj duel, a ne ljubljenje sa Šešeljom. Kako da duelišemo na dvojica? Mi smo vodili ozbiljnu raspravu. Kad od ovoga ne možda otvori voko. Do koga ne možda zoveš do reči. Pa vidite ovaj pričar, on to priča. Mi smo vodili ozbiljnu raspravu. Počeli smo. Evo, publika je svedok da smo vodili ozbiljnu raspravu koja je postala nemoguća tvojim ulaskom. Ali evo, meni su tvoji prijatelji rekli, gde ćeš Šešelja na vetrometinu, poješ će ga Velja. I Velja ga stvarno poje, evo, Krstić i ja gledamo i ne možemo da verujemo kako je Šešelj pao. A slušaj, jednu stvar. Ja ne mislim da se nerviram, da ti mene sad nešto, Mariću, isprovociraš. Stanok je to nisko i glupo, Mariću. To je tvoja stvar, ali, znaš šta je, Mariću, ja se sjećam nekog drugog vremena. Kad si ti nama, kad smo bili u ministarstvima, bio jedna mala podguzna muva. Što si ja radio?
I dodvoravao si se svima. Vuko nas za rukav da ti dođemo u emisiju, da ti učinimo i tako dalje. Zaslužio si ovo. Čekajte. Pa dobro, ne. Vređate čovjeka koji vas je zvao u emisiju i dao vam prostor. Ovoliko, 3 sata govorite. Pa imam pravo da kažem što mislim. Nemate pravo da vređate nikoga. Kako možete tako? On vređa na intelektualni dignitet emisije. Ne, ovo je ješte. Dosta visoka sad bio dignitet ovo intelektualni. Jadan Vučić ako tebe ima. Mora hitno. Da, treba hitno tebe da nađe negde. Pa znaš šta, dok sam u... Dakle, ne smeš... Sad ću ti objasnim ja. Dakle, ne smeš kad se pojaviš pred kamerom da govoriš te vulgarnosti, te prostakluke, kako si sad rekao Mariću. Ne, ovo je službeni naziv muve. Ne možeš to da radiš. To je vrsta muve. Mislim, možeš, ali sebe degradiraš. To je vrsta muve. To srpski domaćin sebi ne dozvoljava. Pa nemoj. Srpski domaćin je pristojan čovjek. Nego sad treba da vas mazim. Pristojan čovjek. A vi da me gazite kao budoš. Niko te nije. Ja se... Pričao si šta si teo. Ne, ja se uopšte ne nerviram. Vi ste hteli da isprovocirate Velju. Vi ste hteli da provocirate koliko ste uspeli, neka narod presudi. Nisu uspeli. Ali vas dvojica... Velja nisu uspeli da sadržu. Ne, ali svoju pomoć. Vas dvojica... Ti si ga uzeo u zaštitu. A što da ne uzmem kad sam shvatio da imate neke motive da ga provocirate? A meni je bio cilj ozbiljna jedna rasprava sa intelektualnim dignitetom. Kao doktor nauka sa magistrom nauka, a ne sa jednim lekarom koji nikad nije bio u medicinskoj struci. Bio je lekar. Gde je bio? Po celoj Jugoslaviji. Gde je bio? U Beogradu. Pa što ga oteraše iz te profesije? A on je izabrao nešto interesantnije. On je bio najveća... Pa ovo je interesantno. Najveća rock zvezda. Ali šta je radio dok nisu postojala ova zanimanja? Znaš li ti... Dok nisu postojale starlete i... Kad je išao Boris Tadić... Politički analitičar. U Zagreb, u prvu posetu. I svi su se pitali u Zagrebu ko je ovaj pored Krleta. Je li tako bio Krleta? Jeste. A šta kažeš za ratne zločince? Ali nije to tema. Šta Krle? Šta kažeš za ratne zločince? Pa isto što i ti govoriš o lekaru opšte prakse. Slušaj, stavit ću to na spisak. Jesam ja ratni zločinac? Stavit ću ja tebe na spisak ako mi budeš ređe. Dakle, nemoj. Jesam ja ratni zločinac? Ja veoma uvažavam tvoju biografiju. Piši tamo Magdalena na spisak. Piši Magdalena. Piši Veljo spisak. Veljo, da li si ti zadovoljan? Velja je suviše bilo u dušu. Ja sam nemilo sada. Kad si bio na vlasti, kad si bio ministar? Prezadovoljan. Evo jednu stvar. Jesi li neki put završio? Evo jednu stvar. Sve što sam počeo, ja sam završio. Šta si završio? Odakle dok? Pa treba ti nabrajam. Da čujem. Pa ja ti pričam 4000 kilometara. Treba nam do sutra da pričamo. 4000. Nabrao sam ti neke mostove, nabrao sam ti neke građevinske objekte, nabrao sam ti nešto što je Srbiji bilo neophodno i neka sela. Otiđi u Gojnu Goru i pogledaj jedan spomenik koji seljaci napravili meni kad sam i napravio put i da je selo postalo najveći proizvođač maline, a tamo nije imao jedan čovek da je živeo. Je taj spomenik tebi ostao? Jeste. Evo i u... Nikoga nije srušio. Evo i na Kopaoniku ima isto spomen ploča. Koliko ima svoj spomen? Evo ti na manastiru Mileševi, kad odeš nekad pogledaj, ima velika spomen ploča zahvalnosti. Da ti ne nabrajam, pazi sad jednu stvar, vi mene ovde vređate, ponižavate. Koliko vidio ti vređaš nas? Ti se vređa Mariće, tebe mi niko vređa. A samo nešto da ti objasnim. Kad sam bio u Krevlju, na primjer, dodeljeno mi je odlikovanje Ruske pravoslavne crkve, pokojni patrijarh Aleksej. A to se ne daje u Kremlju, nego se daje u crkvi. U crkvi, u Kremlju, ima crkva tamo, ako nisi znao. Nema crkva. Kako nema crkva? Ima kapela, ali nema crkva. Ima prava crkva u Kremlju, velika crkva. Ima, pored. Ti znaš, ali ponosan sam. Nisam iznajmio da mi se dodeli neko priznanje. Patrijarh Pavle mi je dodelio orden Svetog Save. Nemam ni jedan orden u srpskom pravoslavlju, to pitaj patrijarka Irineja, koji ja nisam dobio. Više puta sam bio menadžer godine, širom Srbije. 16 gradova sam počasni građanin. To ti ne znaš, a možda vidiš. Sva udruženja u Briselu, bio sam menadžer godine, najviše malih i srednjih preduzeća otvorenih u jednoj godini, bilo je u Čačku jednom i dobio sam priznanje. Sećam se da je pre mene to dobio priznanje Milan Panić. I tako dalje. Pozvali su me svugde, nema s kim se nisam sreo. A vi sad,
Tu mene vređate, ponišavate, pravite ovde cirkus. Ja, sad ću da se rastužim, stvarno, sad će suza da mi krene. Pa ko te vređao i ko te ponižao? Evo, ti si vređao nas. Dobro, ja sam vas vređao, zaslužili ste, brate. Zaslužili ste. Pa da. Ja sam vas vređao. A što ću reći zaslužili? Ali po tebe su svi zaslužili da ih vređaš. Ja nisam čuo da si o nekom rekao lepu reč. Evo ja pozivam Krstića da pokaže pristupnicu moga brata. Evo nek dođe, nek je pokaže javno da vidimo da li je to tačno. Ja znam da nije. Pristupnicu gde? U biblioteku? Ne, u SNS-u, što si rekao. E tako. A gde je on sad? Mislim, čega je član, ako je član neke stranke? Pa nije, evo, čovjek u politici, ja pričam, živi u Americi i radi u Americi. Šta je problem? Šta je problem? Rođeni? Rođeni brat, mašinski inženjer, radi tamo posao i šta je? Šta je to tvoj problem? A tamo nema ovi politički analitičara i stavljeta. E, znaš ko vam je to doneo? E, sad da ti ispričam nešto, Krstiću, da znaš. Ovaj partizan u košarkaškom klubu, ovaj vaš čuveni Ostoja... To je tvoj, Čačanj, šta mi imamo se? Ostoja Mijajlović, čuveni. A to je tvoj, nije naš. Od mene to ne interesuje. Ne, a to nas ne zanima, to je tvoj, Čačanj. To su vaše lokalne stvari. Šta nas brinje? A nisu lokalne funkcioner države. Ne, on je neki... Ja sam zvezdaš, mene partizan uopšte ne interesuje, osim da propade. Ali samo da vam objasnim. Čovek je kupio ženi novog BMW-a. Poklonio. Osigurao ga kasko i otišao sam. A to su privatne neke priče. I ukrao ženinog BMW-a. Ja sam već imao čovekom problem tim. Nemoj, Veljo, moj. Šta se to tiče bilo kome? I sad se dogodi. On pristare da sarađuje s njima, da ga ne uhapse. Čekaj, ali ja to uopšte ne znam. Evo dođe na čelo košarkaškog kluba Partizana. Dobro, ja podržavam da on bude na čelu Partizana, dok je on tu, Zvezda će biti šampion. To je meni dovoljno. Mariću... Da prekinemo mi ovo. Da prekinemo, stvarno je dosadna stvarić. Evo, dosadna je... Dosadna ste vas dvojica bili i da nije bilo voditelja i da nije bilo Krstića. Mi bi vodili jedan pametan razgovor na intelektualnom nivou. Dok su kamere još uključene, da se lepo vas dvojica zagrlite i da najavite koaliciju. Ja se poljubite. A što da se ljubimo? Tri put bar. Četiri puta. Pa da, da je ovo početak prijateljstva. Ja sam mislio da se svađate. Vi ste se udružili da napravite Krstića i mene. Da. Evo. Ne, ni najmanje. Ništa se mi nismo udružili, nego ste vi došli ovde da mutite bistu vodu. Da, gde goste vas dvojica, tu je voda jako bistra. Evo, nisu sve banke u Srbiji inostrane. Banka Poštanska štedionica, stabilna banka, postoji 96 godina, keš krediti za 10 minuta. Mi imamo novi proizvod na svakoj benzinskoj pumpi, u hipermarketima, na kioscima, Rubinova vinjakova. Mi znamo da je Rubino vinjak možda najbolji konjak van Francuske, kao što kaže Macron. Znamo i onu scenu kad Jean-Claude Juncker... Ne pijemo Macronova pića, imamo naša. Meni ako ću daj jednu flašu crnog vina... Dobit ćeš kao i uvek. Ali sve... Navi po ovog i da idem. Navi po davno, ne postoji Rubinov već. A Rubinov, da. Ali... Dobro, šta ću, ja sam čovjek stadinskog kova. Sve je kod nas relativno... Jedino afrička šljiva ne pada za muškarce. Evo ja tebi poklanjam afričku šljivu, a te žena više ne maltretira. Pošto gledam kroz prozor, komšije smo. Jer ćerka mi živi baš terasa do terase. I gledam, žao bi ga rekao šta mu žena rekao. Najviše voli zimi na balkonga, ja nakon da se smrzne. Tako, a srećom balkona ne. Popravi stanje sa ovom afričkom šljivom. Dobro, Veljo, to je za goste. Jeste. Hvala, ovo je bila Ćirilica.